Marketing je toliko dobar koliko brzo i često može da lansira stvari. Ja sam upisao marketing na ekonomiji, ne zato što sam ja imao neku namjeru da studiram marketing. Mislim, imam pojma šta je marketing. To je sad da si me podsjetio, ja smatram da sam naučio da učim tek kad sam počeo da radim. Fali nam ljudi koji su van Srbije sa nekim znanjima konkretnijim da dođu i da pričaju na određenu temu, ne da pričaju svoju priču. Sad kad gledam i unazad i karijeru i sve te stvari, nikad nisam ja nalazio posao. Poslovi su mene uvek nalaze. Rad u marketingu u B2B u Evropi i u Americi je potpuno druga stvar, posebno kad pričamo o startupovima. Izgledaš veći nego što jesi. Treba mnogo vremena da se izgradi brand. Ljudi ne postaju aktivni zato što im šef kaže da budu aktivni na LinkedIn. Par, ja ne bih mogao da radim kao konsultant da nisam sistematizovao to znanje. Ja od 2017. postajem skoro svaki dan na LinkedIn. Dovoljno dugo sam pisao na engleskom da mi stranci čitaju kad napišem na srpskom. LinkedIn tako funkcioniše, može da ponavljaš stvari, niko ne pamti šta si napisao pre 2 meseca. Još podcast 1. Pozdrav svima, dobrodošli u Još podcast 1. Moje ime je Ivan Ćosić. Na početku hvala vam što ste ovde. Ostavite nam share, like, subscribe, preporučite nas prijateljima koliko želite nas podržite. Linkovi do PayPal i Patreon su u opisu ove epizode. Ukoliko nas gledate na YouTube-u imate ono join dugme. Takođe što se podrške tiče, hvala našim sponsorima, to su Beans Kafa, uz koju razgovaram sa svojim gostima. Beans ima neku super ponudu espressa, pogledajte linki u opisu ove epizode ukoliko želite espresso u svom domu ili kancelariji. Naš drugi sponsor je Skandinavijan Design Centar, u njihovim stolicama ovde sedimo. Ukoliko opremate svoju kancelariju, pogledajte njihovu ponudu, okupili su neke sjajne skandinavske brendove pod jednim krovom, link je takođe u opisu ove epizode. I naš treći sponsor je Grooming Masters. Oni nude široku ponudu proizvoda za negu brade i kose. Meni su poslali neku opremu za brijanje da se sveže izbrijem za svaku novu epizodu. Takođe, ukoliko kupujete neki poklon za sebe ili nekog drugog na njihovom sajtu, kod za popust je JPJ15 prilikom kupovine. Moj gost u ovoj epizodi podcasta je moj prijatelj Nemanja Živković, vlasnik Funky Marketinga, konsultant, strateg i jedan od osnivača zajednice Business Talks Network, koja okuplja veliki broj profesionalaca, prvenstveno u digitalnoj biznis sferi kod nas. Nemanja je izuzetno aktivan na društvenim mrežama, ali eto, hteo sam da ga ugustim u ovoj epizodi, da malo porazgovaramo i o nekim stvarima koje su malo iza scene, šta je sve ono što radi, kako pristupa znanju, kako pristupa svom digitalnom identitetu i kako se povezuje sa ljudima i kako od svega toga, kako to sve koristi da bi pomogao da što veći broj ljudi na ovoj sceni se poveže i da ostvari neke nove projekte i neke nove poslove. Uživajte u ovoj epizodi. Možemo krenemo? Ajmo. Dobrodošao. Boje te našao. Moje prvo pitanje je šta ima novo lepo, šta ima nešto sveže, lepo. E, to je uvek zanimljivo, posebno kad se spremaš za putovanje. Tako da, idem u četvrtak za Berlin sa ženom i sa drugarima koji nema veze s biznisom. I idem kao da gledamo Partizan i da se malo družimo, dodatno upoznamo Berlin i to, jer sam bio sam dok je bila još korona i te neke stvari, onda nisam išao ni u muzeje, ni bukvalno je samo bila šetnja ulicama i onda tamo mi je sad prilika da malo uđem u to. Eto, rekao si kao ajde snimamo pre Berlina, ja sam bio u varijanti kao možda bolje posle Berlina kao da bude, ali dobro, može i ovako, ne znam, mislim da će ovo taman da se emite kad se vratite ili tako nešto, ovo ide u četvrtak, onaj tamo. Da, pa taman, da, mislim da smo do utorka. Da, eto, taman kad se vratite, onda ide premijera. To, mislim, krajnje je dinamično kad kreneš negde da ideš na putovanja, preduzetnik si i onda moraš da završavaš sve žive stvari, da tamo što manje čačkaš radiš, a sve se dešava nakon što je sad bila ova mokra gora i te neke stvari, onda
bukvalno ide onaj talas. Već pre neki dan pričam tu sa drugarima, kad ide talas možeš da ga jašiš, nemaš izbora, jel ne, možeš da staneš. Znaš, ide potražnja, te neke stvari, ok, jer imaš, znaš da imaš one mesece gde ono, sve to bude malo zatišje, e onda kad ide moraš da ideš. Kako je bilo na Mokroj Gori? Bilo je super, ja sam bio pre toga, pričali smo ti, ja bio na Vivaldi onom zimskom, koji je za financije potpuno druga priča, plus što ono, nemaš opciju one sunčane terase, da gledaš planinu i da networkuješ s ljudima i te neke stvari, ali čini mi se da je potpuno promenjen ceo koncept Vivaldije, u smislu novine uvela Marija Disivojević-Cvetković. Da. Jer su tema bile inovacije i bilo ono i ljudi koji su iz IT kompanija i bio je miks i meni bilo super. Ono, sve su bile inovacije na najrazličitije moguće načine opisane, jel, kroz neke lične priče i svako iz nekih različitih stvari. I ono, mi smo tu upali za radionicu za LinkedIn. I ispalo je da smo jedini radili how to stvari. Aha. Znaš, i onda su svi bili kao, ova predavanja, kao ništa, vi ste jedini dali, ono, kao konkretno, kažem, ali nije cilj bio predavanje da vam daju how to, jel? Potpuno je različit, ono, cilj. I mi smo tu bili fina nadogradnja na to iz nekog drugog ugla. I, ali ono, ja volim, kažem, to su ljudi koji nemaju digitalizovanu reputaciju i nisu svesni nekih stvari. Možda jesu, ali još ih nije, ono, neko udari u bubreg pa da uđu u to po nekoj hitnoći i onda bukvalno kad im se mi nacrtamo tu na radionicu i kažemo im neke stvari, one krenu da kapiraju. I onda zato je krenuo taj talas, bukvalno su krenuli da se javljaju sve ove veće kompanije, mi želimo to, mi želimo to, jel može to odmah sad, kakvi ste vi s vremenom i onda ide. Kad si pisao nešto o konferencijama, evo sad imamo proleće prepuno konferencija, mislim da je to malo post-covid efekat i što su se svi nešto konsolidovali, mi se dopada što su se svi rasporedili, svako je po jedan vikend i sad svi koliko toliko uvažavaju taj koncept da ako je neko drugi zakazao neki vikend, mi ćemo neki drugi i tako. Šta misliš da znanja zapravo fali? Meni tu zapravo smeta to što kad ljudi hoće nešto da pohvale na konferenciji, onda uvek traže neko poređenje, da moraju da ishituju nešto drugo. Mislim, daj kompliment da ti je značilo to što si čuo, ne moraš da hejtuješ nešto drugo. Zato me interesuje šta misliš, ti si to često govorio da na konferencijama nema dovoljno znanja. Ja sa druge strane iz ugla organizatora mislim da su dosta raznorodni posetioci konferencija, pa da nije svima potreban isti tip znanja, tako da se dosta ono što se tog dela šara i ako želiš broj ljudi na konferenciji, onda je to malo problematično. Šta misliš da je konkretno znanjima potrebno u 2024. ljudima kod nas? Jeste, vidi, pričao sam ja to, mislim da se to promenilo u odnosu na to, ono, kad smo krenuli da pričamo o konferencijama i o tim stvarima i mislim da sad svi bukvalno imaju priliku da budu na nekoj konferenciji, da pričaju ako znaju neke stvari, jel, ima prilike za sve. S tim što su nam i dalje, dosta konferencija nam je ono, za širu zajednicu. Jel, i automatski ti moraš da pokriješ različite teme. Što bi rekli teme. Političari, catch all. Jeste, ali znaš šta nam fali? Fali nam ljudi koji su van Srbije sa nekim ono znanjima konkretnim da dođu i da pričaju na određenu temu, ne da pričaju svoju priču, nego da pričaju na određenu temu, da daju određena znanja. S druge strane, ono što sam skontao kroz Biznis Talk zajednicu i te neke stvari, fali ljudima osnove. Da većina stvari koje ti i ja gledamo da su osnove, i možda organizatori konferencije kojima je ovo već ko zna koja konferencija, jel? Možda zanemarujemo te neke osnovne stvari. Kad kažem osnovne, mislim, ono, ne znam, 4P marketinga, osnove prodaje, osnove networkinga. Te neke stvari fali ljudima, ne znaju. Jer ono, skontao sam pričajući s ljudima, imamo po 200 ljudi dva puta mesečno na ovim događajima i pričamo međusobno. Ljudi koji su preduzetnici i ljudi koji su recimo u korporaciji celog života, nemaju neka iskustva koja su, ono, nikad nisu učili marketing, recimo.
ako nisu studirali marketing, nisu imali da nauče te osnove stvari. Ili, ili ljudi koji su preduzetnici ako nisu studirali recimo ekonomski fakultet ili eventualno FON, organizacija preduzeća, te neke stvari. A što si sad dobio na ovim online MBA-ovima? Da, da, bukvalno ne znam, vidim da je tu, tu mi je sad ono kao zanimljivo bilo, zanimljivo stanovište Mokrogorske recimo, koja je upala tu kao škola za te neke stvari, s tim što mislim i da su dalje oni suviše korpo i da iako ima dosta malih preduzetnika, da ono kao treba da se napravi taj neki balans da komuniciraju i sa njima, jel, u tom smislu, jer ono, dođe ti neki ugostitelj, nešto ti ne možeš, ono, korpo komunikacije, nego ide druga vrsta komunikacije sa zaposlenima, sa što ne znam, ono, kuvar, što radi neke druge stvari, potpuno je druga komunikacija i drugi tip ljudi, jel? Tako da mislim da ono, tu mi je negde neke stvari koje nam... A to si sad nabrao si 2-3 konferencije zapravo, ne jednu. Znaš, ne, ali da, to recimo, mi... jeste, to bi bio ono... To bi bio neviđena zbrka da se napravi takva konferencija. Da, ne, definitivno... Koja bi pokrila i strance koji ono, pričaju nešto super i ono, i osnove. Jeste, vidi, ako mogu jednu stvar da izdvojim, to je networking. Networking koji fali na bukvalno svim konferencijama, koji nije ono, žurka uz muziku i DJ-a i koji nije ono... Časkanje u lobiju hotela koje je ono indirektno nus pojava konferencije koja se održava u tom prostoru, jel? Nego nešto što je malo više ono usmereno na konkretne stvari. Ne znam, i sad baš kažem... Ajde sad mi objasni kako to misliš, zato što ja baš mislim da konferencije imaju vrhunski networking i da je networking bonus od nekih 50% i da, neki se odvija u holu hotela, neki se odvija u kafani, neki u diskoteci, na žurci, znači bilo je i... Još su na e-trgovini pravili speed dating, namenske stolove, meni je nelogično da neko kaže da našim konferencijama fali networking, kad ja mislim da je našim konferencijama najvažniji networking i da je to najveći bonus svih konferencija. Jeste, ali on nije organizovan od strane organizatora konferencije, on se dešava spontano, znaš, i taj networking postoji. Ako si ti došao da upoznaš određene ljude, ti ćeš da ideš u to. Većina ljudi nemaju te skillove i ne znaju kako da se upoznaju, ne znaju kako da se ponašaju u tim stvarima. Da recimo ono što sam video, ono, poneka konferencija ima pa ti daju spisak učesnika. Dobro. Pre konferencije, znaš, malo menja stvari. Kad ti znaš, ovo su ljudi koji ja želim da pričam s njima. Jel, i onda ću da pitam organizatora ili da vidim ko su, pa da im priđem. Ali većina konferencija su, ono, kao, ne znaš kog ćeš da sretneš to. Sem ako nisi ti već, ono, ne znam, pisao, pa si se povezao s nekim ili su vas spojili u grupu, jel, pre konferencije ili te neke stvari. I onda ne znaš šta da očekuješ. I tamo bukvalno bude, ono, na onim većim konferencijama, ja kažem kako je bilo na Web Summit ili te nešto, to je cirkus. Ako ti ne odeš pre toga sa dogovorenim sastancima i tim stvarima, verovatno će da budeš uvučen u taj haos i da ne dobiješ mnogo onoga što želiš da dobiješ iz toga. Da. I u tom smislu mi fali organizovano, ono, da neko organizuje da ja upoznam sve te ljude. Ja, baš sam često pričao sa Željkom Crnjakovićem. On kaže, on kao, bar sa dva kontakta da ja izađem sa konferencije, da to bude zadatak organizatora. Recimo, jel, sad zavisi, ima raznih konferencija, ali da bude to neki zadatak da ja upoznam bar dve osobe koje meni odgovaraju. Recimo, ono što je meni na pameti, što smo mi hteli da radimo, ako nekad organizujemo konferenciju, to je da imamo ove volontere, jel, svaka konferencija ih ima, bukvalno imaju zadatak da spajaju ljude, da matchmake-u, jel? Pre konferencije mi znamo ko su ljudi, šta im je cilj, te neke stvari, šta hoće da dobiju od konferencije. Ideš, kaže, jesi upoznao Marka? Nisam, ajde da te vodim do Marka. I te neke stvari da konkretizujemo to, jer posebno sad gde smo u svetu IT-a i svih tih stvari, ima mnogo introvertnih ljudi. A s druge strane ima onih koji dođu na neku IT konferenciju to pa su kao wow pod utiskom svega što čuju, neke nove izraze, neke nove stvari i vidim da su jedna i druga strana malo ono pogubljeni. Jeste, imaš varijantu gde se uvek od strane organizatora ohrabri networking,
im kažeš, nama je bio problem u Vili Break da nismo mogli da spošaljamo sve na ručak u isto vreme, pa smo im rekli da upoznaju nekoga, da ručaju sa nekim koga nisu poznavali pre konferencije. Ali meni to ono malo zvuči, to kako ti to vidiš, ko na one dogovorene brakove indijske, razumeš? Sad ću ja da ti kažem s kim ćeš ti da se upoznaš. Nekad, mislim, naročito za posao i za sve ostalo, potrebno je malo i proaktivnost i ostalo, i taj to neko istraživanje i otkrivanje nekih ljudi koje ljudi nisu ni očekivali da upoznaju. Znaš, kao, ja hoću se upoznam sa tobom, ali ti nećeš se upoznaš sa mnom. Znaš, kao, čiji je onda matchmaking važniji? Znaš, to dođe skoro kod Tindera. Da. Tako yes. Da, taj deo mi je ono, znaš, meni je nekako taj networking na konferencijama uvek funkcionisao, znaš, a baš me čudio insight da nije dobar networking na konferencijama. Vidi, meni je to utisak i i ja to, mi smo zato napravili Business Talks Network, jel? Mm. Da bude čist networking, i često imamo događaje gde je bukvalno samo networking u pitanju, gde dođu ljudi i ono, uzmu, ne znam, dva broja za dva stola i onda ih pola sata pa ih izrotiramo gde pričaju međusobno ili ih po nečemu drugom spojimo, kako god ide, sve zavisno da li imamo neku temu ili ono, ljudima često fali da samo pričaju s nekim, jel, ono, svoje probleme, te neke stvari izlože, ali definitivno nama je to falilo i falilo je svim tim ljudima, ono, kao, to je feedback koji dobijamo. Našom generacije se menjaju, Enijak je pravio kafu tu u kafićima pre 15 godina, znaš, onda su bili krokodili posle toga, pa je ozbiljna ekipa se skupljala u Novom Sadu oko Dafeda. Se skupljala, Dafed super događaj. Znaš, možda je širina postala toliko velika da više nisu, da su počela neka nišna okupljenja gde su mnogo uže, kao što je Dafed vezan za određenu nišu u biznisu, pa u tom smislu sada malo možda to proklizava, ali baš onako, ne znam, možda zato što sam od početka bio, da kažemo, neki domorodac na svim tim događajima, onda nemam taj osjećaj, baš mi je bilo čudno kao naši događaji nemaju ono networking, znaš, i taj deo malo jeste, mi je mislim, bio čudan. Vidim sad, baš sam u petak bio u garaži na nekom okupljenju i Netokracija, ekipa Infobip, organizovala ono, super event sa networkingom, recimo, gde je ono baš fokus na networking. Ok, tu imam ono par predavanja, te neke stvari, ali ide super, recimo, i to mi je isto dobra ideja, ta garaža Tenderlija, gde je bukvalno IT ekipa, mi ćemo kod nas da pravimo, imamo prostor koji ćemo da iskoristimo da bude mjesto okupljanja startup zajednice. Jel, i onda prave stalno evente i ono, kao bi kompanija raste kroz to, jer kod njih se okuplja zajednica. I vidim da ima sve više kreću i ti manji događaja i ono, te neke stvari. Ali mislim, generalno ono što ja imam utisak, kad su u pitanju ono, veće konferencije i te stvari, ljudi kod nas i dalje idu da slušaju predavanja na konferencije. Pa dobro, ali generalizacije majka svih zajeba. Da. Idu, i to je onda i prešlo s ovim hibridnim modelom, kao ja hoću da platim samo da slušam predavanje, pa plati, ali jako veliki broj ljudi skapira da su zapravo pola konferencije su predavanja, a pola konferencije su kontakti koje tamo napraviš. Tako je, tako. Mislim, da li je veliki broj, ne znam, ali meni je utisak da smo mi dalje ono u fazi, mislim, možda ima veze to sa sazrevanjem ekosistema i svih tih stvari, da dođemo na konferenciju i sede ljudi mirno i slušaju predavanja, ono, od početka do kraja, mnogo mali broj ljudi, tih, uglavnom su ono, ti i ja, još neko ono tu od ljudi koji su možda i ono malo stariji sad od ove ekipe, se druže tu negde van predavanja, jel? Mislim, okej, neko ćeš da odslušaš koje ti je ono baš cilj. Ali kad viš ti kad traje predavanje, ti nemaš mnogo ljudi u hodnicima konferencije. Ok. Bili smo verovatno na različitim konferencijama, tako da meni je... Ja prosto imam utisak da
često gledam u stvari svog babla, znaš, kao kad bi ja ovdje iz tepe rekao kao, pa u Beogradu nije problem saobraćaj, znaš, kao u stepi nije, znaš, ili da ovdje u toku prepodneva kažem nije problem parking u Beogradu, znaš, to je prepodne, znaš, potpuno drugačija priča posle podne. Tako je ovo sa događajima, ok, postoje događaje koji imaju dobar networking i postoji očigledno prostor na tome da se radi, ali mislim da ja sam toliko čuo primjera kao upoznali smo se na konferenciji, sasvim slučajno, znaš. Ne, vidi, to jeste nešto stvari, što se po meni izdvaja ne samo kod nas, nego i Evropa, mislim, kod nas se biznisi dešavaju na eventima, na konferencijama i to definitivno postoji. Ja sad pričamo o tome kako možemo da idemo na sledeći nivo. Ali može i prijateljstvo se desi na konferenciji, pa da iz prijateljstva proistekne neki biznis i neka saradnja i nešto. Koje tebi bilo neko najvažnije znanje, ako možeš da vrati, znači odaberi sam neki vremenski period. Šta je nešto što ti, da kažemo, jedna od najvažnijih stvari koju si naučio? Misliš generalno? Generalno. Generalno da da su najvažnije stvari ljudi kojima se okružiš. Dobro. Ono, bukvalno to i oni će da te dovedu do trenutka gde možeš da stigneš, zavisno od toga ko su ti ljudi oko tebe. Jel, i ono, i to se menja. Zavisno od toga i u kojoj si fazi života i fazi biznisa i iz čega već. Ono, to su neke stvari koje se menjaju. Mislim, meni je to posebno upečatljivo kao nekom ko dolazi iz Pirota. Jel? Mm-hmm. Većina ljudi su tu mali grad, tu je Michelin, Tiger Tires, ona većina ljudi radi u fabrici, to onako, nema mnogo ljudi veće ciljeve. Znaš, i okej, lep je grad za porodični život, za te neke stvari. Onda ako hoćeš da ideš dalje, ti moraš da iskoračiš, jel? Moraš da ideš u rizik, pa da se okružiš onda tu s nekim ljudima koji će te odvedu korak dalje. Pa onda ideš korak dalje od toga. Jel? I to mi je uvek bio neki utisak, s obzirom da sad kad gledam i unazad i karijeru i sve te stvari, nikad nisam ja nalazio posao. Poslovi su mene uvek nalaze. Mm-hmm. Zato što sam kao pričao s ljudima, družio se, upoznavao, išao na i na evente i na konferencije i na putovanja i pre svega prvo i kroz Erasmus program, neformalno obrazovanje, te neke stvari, pa onda ISIC, sa onim novi lideri konferencije, Lead Up i te neke stvari, pa onda i dalje kako je išlo. Ali jer ja sam krenuo iz Pirota da radim za kanadsko-srpsku agenciju, tako što me neko video na konferenciji u Jagodini. Na nekom Lead Up ISIC-ovoj događaju i zvali su me 2 godine nakon toga. Sjajno. Kaže, šta znaš o marketingu? Mi smo te slušali tad i imamo mesto u timu, šta znaš o marketingu? Nama treba neko za tim. Znaš, i to se po nekom nepisanom pravilu uvek desi kad ti najviše treba. To mi je neko uvek bilo iskustvo, jer meni tad je bilo kao raskasnica. Šta ću da radim i gde ću da idem? Jel, 2015. Gde kad živiš od projekata i ti stvari, onda su ti mart, april, jel, najbitniji meseci u tome. I onda mi je Čale tu početkom te godine saznao da ima rak i da ima još par meseci života. Te neke stvari, istovremeno Keva nije mogla da hoda. Nedostatak vitamina B12 kasnije se ispostavilo, sad je okej. Okay. Sestra bila trudna i ja sam morao da postavim sve da bi se brinuo o njima. Jel? Samim tim kao ostaješ bez sredstva za život. I bi onda tu, ne znam, pomagao drugaru da kocka krov na nekom kafiću, da ga otvori, pa sam onda tu pravio neke evente, nekad radi u Šanku, nekad radi oko konobar, šta god. Ono je bilo i dođe novembar, decembar i nigde ovo ne vodi, jel? Šta ću da radim? I onda me pozove i kaže, evo, kjel ti treba posao?
Ali moć kaže, slušali smo te na toj konferenciji 2 godine pre toga. Ono, vlasnici obojica su poreklom iz Jagodine, jedan je kao osnovna škola otišao u Kanadu, a drugi je i dalje u Jagodini. I bili su tu, zato što je ta neka lokalna ekipa, pa imaju tu i bili su na toj konferenciji. Fenomenalno. I onda, ono kao, ajde, sad ono što sam ja imao još milion nekih iskustava pre toga koje nisam ni znao, koje su se otkrila tek kad uđeš u neki tim, jel? Viš ti šta znaš kako ide to. Mislim, ne znam, ja sam uvek imao onaj, kako se kaže, teret na leđima kao da sam izgubio 10 godina. Jer znao sam otprilike šta želim da radim od nekog vremena, recimo kad sam krenuo da studiram. Dobro. Ali nije internet bio još tu gde treba da bude da bi ja mogu da radim to što radim sad. Dobro. Recimo, jel. I onda sam uvijek bio, ono kao, imam da naučim milion stvari, jel, nisam mogli da putujemo toliko, pa te neke stvari van zemlje, van ovoga, pa sam ja bukvalno ono i dok sam bio u nevladinom sektoru, ajde da klincima dam tu šansu kroz neke programe da oni putuju kad ja nisam, jel, to me vuklo. I onda je bilo bukvalno kad sam ušao u tu firmu, ja sam bio ono, radim od 12 do 8, od 8 idem da radim u kafić, kad završimo i ne, bilo je okej, rano vreme, radili smo mi sa Kanadom i Amerikom, ali to je bilo okej, se završi sve do 12, dok su oni prvi sati tu. I onda se vratim, ja ne mogu da spavam, jel, od umora, nije da sam neki fan, ne znam, idemo, radimo, haslujemo, ludilo, ali ne mogu da spavam i onda ja gledam neke klipove, nešto čitam, nešto te neke stvari i sve cepam u Slack kompanijski, jel, šta ja vidim zanimljivo. Jel, i posle 13 meseci kažu vlasnici, ovaj je lud, kao ono, prva osoba koja je došla u agenciju koju vidimo da možda preuzme da je vodi. Znaš, tako da sam brzo prešao i to, mislim, između toga je mnogo toga, ono, jel, preuzeo sam prvo marketing tim, pa jedno, pa drugo, treće, pa najveće klijente, ali da sam imao uvek taj neki drive, jel, da idem na nešto sledeće, da nešto imam tu i da ono kao ne znam dovoljno, da hoću još da učim, da hoću još da saznam i te neke stvari. A kako si vremenom filtrirao sve te izvore informisanja i kako to i dan danas radiš, kako filtriraš taj neki, da kažemo, levak ka sebi tog nekog znanja i učenja? To sve što si servirao na Slack. Unazad, kako je bilo, u to vreme je bio, svi smo gledali Gary V-a, svi smo gledali, ne znam, nama je bio fokus SEO i social tada u DIU-u, ali i onda je bio fokus na ljude koji su tu glavni, jel? Ali ajde ti dam primjer. Premotam unapred, zajednica, Facebook grupe, sve ove kod nas, te neke stvari. Kad sam ja izašao iz default dizajna 2019. Vidio sam gde ću da idem, jel, gde ću da idem, šta ću da radim, imao sam 3 meseca da, da odlučim da li ću ja da pravim neki, neku svoju agenciju, nešto treće ili ću negde da tražim posao, jel. I imao sam neke 9000 konekcije na LinkedInu tad, 9000 follower, manja konekcija. I mogao sam da pričam s ljudima, jel? Ja 2 meseca iskoristim da pričam sa 200 i kusur ljudi na one virtualne kafe i te neke stvari i vidim da postoji rupa u B2B-u koju mogu ja da rešim s ovim što znam iz B2C-a. I vidim da mnogo ljudi to ne vidi, da stižu te neke stvari polako u B2B i onda gledam ko su ljudi koji su tu ili idu gde idem i ja ili su već tamo. Jel, i onda sam par ljudi imao tu koje sam definisao i bukvalno sam eliminisao sve ostale, izašao sam iz svih naših marketinških grupa, iz tih stvari i fokusirao se ona na tih par ljudi koje nisu naši ljudi, to su ljudi sa nekog sa američkog tržišta uglavnom. Ali recimo kad sam bio mlađi, to u agenciji, te neke stvari, šta je meni bilo kao, ja hoću kad dođem u neke starije godine da, da budem neko koje je kao Miloje, recimo, pokojni Miloje, jel? Koje je važan u zajednici, ko zna neke stvari i o tim stvarima koje zna, on priča, pomaže, spaja druge i
ide u tom smeru. Mm-hmm. Ali ono, to što sam se isključio iz većine stvari, posvesio, ok, ovo su tri osobe, jel, ajde vidim prvo ja, ono, nisam znao da li ja mogu da radim na tom nivou, da li imam dovoljno iskustva, nisam znao koliko ima iskustva ovi drugi, svi koje gledam, koje pratim, koji su tu, i išla je ta shift iz lead generation u demand generation, gde ove kompanije više ne uzimaju samo kontakt od customera da bi im prodali nešto što ovi ne žele da kupe, nego ide ono kreiranje veze. Polako, jer customeri dobijaju sve više moći. Jel, imamo društvene mreže, imamo zajednici, imamo sve, nije kao pre kad smo sedeli ispred TV-a i šta nam serviraju, to je to. U B2C je to već odavno drugačije, u B2B je to polako dolazilo. Dobro. I onda sam bio u fazonu kao, ajde da vidim, da pozovem te ljude na podcast. Došla je korona i ona kao, ok, ne znam šta sam, GetResponse koristi, dali su mi free webinar, 10 webinara mogu free da koristim. Ajmo zakažemo 10, sa 10 osoba i pitam ih, unazad za ono lične priče, kako su išli, šta su učili, kako su ono, i vidim da u razgovorima s njima da ja od nekih imam slično iskustvo, od nekih imam veće, od par njih imam manje, ali da mogu da diskutujem, jel, na tom nivou, da nisam ispod njih po nekom znanju i tim stvarima, i onda sam nakon toga krenuo da diskutujem sa ljudima. Mm-hmm. I bukvalno to što mogu da diskutujem s njima, što mogu i da delim neke stvari koje smo radili, koje jedno, drugo, treće, bukvalno to mi je bilo ulazak na američko tržište. Koliko god izgledalo to kao ono lako ili ne lako, ali zašto su mi ljudi preporučivali. Imamo 15 minuta pre poziva, 15 minuta posle, pratimo se na LinkedInu, oni vide da li ja to znam, ne znam materiju, kako ide, i onda me preporuče drugom. Mm-hmm. Jer je ovako bilo mnogo teško da se uđe, s obzirom da ono, rad u marketingu u B2B u Evropi i u Americi, potpuno druga stvar, posebno kad pričamo o start-upovima. Jer ovde je ono, mali startup je do 10 ljudi, recimo. Tamo je mali startup ono kao od 50 do 100 ljudi. Drugačija je potpuno struktura, a Amerikanci ne vole da rade s nekim ko nema iskustvo u istoj industriji, u istoj niši. To je jedan od razloga zašto bi ono kao se često dešavaju i failovi za ljudi koji vode marketing, zato što dođe isti lik koji radi u istoj industriji i ne primeni ništa drugačije, jel? Da, samo što oni vole da, oni su za sve živo specijalizovanje i jest, duboka bukvalno ide znači, duboko. Znaš, po svakoj tački svuda očekuju tu dubinsku ekspertizu, znaš, onda kod nas imamo ovog Frankensteina, znaš, da imaš ono jest. Društvo generalista koje pokušava da iskopira američki model. Da... Jeste, lepo si to rekao, to je to. Da, mislim, vidim, meni bilo... Kod nas ko nije prošao 10 različitih ono, staza u životu, šta je sve mogo da radi, nije prošao život, nije više jedan posao da uzmeš i da štrikaš, jer prosto... Nemaš toliko prilika za karijerni razvoj, nemaš toliko varijacija, određenu ekspertizu možda gradiš u jednoj ili dve firme u Srbiji i to je to, znači ne možeš da preskočiš u pet različitih firmi, zavisnosti naravno od tipa posla, ali za takve neke specifične niše baš problematično, ali ovo mi se dopada kao koncept da pozoveš gosta i da ti taj gost praktično posle tog upoznavanja ostaje neka vrsta kontakta za sve ostalo. To mi je jako dobro. Baš mi se dopada kao koncept za jeste, vidi, ja sam to kasnije pretvorio u account-based marketing strategiju. Naravno. Koju radim sa klijentima. Doduše, uradio sam još jednu stvar koja je sada i zanimljiva. Te iste 2021. godine kad sam ja osnovao firmu. Zatvorili smo brdo neke klijente odmah u prvoj godini, jer smo jahali taj talas i svi su došli organski preko LinkedIna, jer smo bili vidljivi i jednostavno smo pričali o tim temama koje idu. I onda LinkedIn ima one top voices i te neke stvari i mi smo svi tu bili, bio Ivan Dimitrijević sa mnom i još par ljudi, kao svi smo bili prepoznati kao jaki glasovi u B2B zajednici, jel? Već tad i ono kao nema nas na toj listi, ima nekih ljudi koje, ono, kao ajmo da napravimo našu listu.
ja pitam, bilo nas je tu četvoro, petoro u firmi, ajde da dajte mi spisak od 20 ljudi koje su, koje pratite svakodnevno. Znaš, ja to izmešam i napravimo spisak od 20, ja kažem Funky Marketing Top Voices. Jel ono, lista, to su ti ljudi, pozovem svakog od njih da snimimo epizodu podcasta i svakom od njih pošaljem ono, neka pet pitanja da mi daju tekstualne odgovore. I automatski, ono kao ljudi vole kad ih staviš na listu. Jel, krenu oni to da dele, ne znam, baš je bilo, mi se nismo ni setili da napravimo hashtag, Niko Slavnić iz hashtaga, ona bi bio na listi, napravi hashtag, stavi u svom headlineu, Funky Marketing Top Voice, jako, čovječe, mi se toga nismo ni setili. Da. Jel, ali bilo tu, ja sam ono, to je bilo baš ono kao hustle, jer sam u dve nedelje snimio 20 epizoda podcasta, jer je bilo pre nove godine, pre nego da krene katolički Božić i te neke stvari, ali to nam je da bilo kontent za narednih 6 do 8 meseci iz tih 20 epizoda, jel, ono, naseckamo to na male kratke klipove, gde preko toga smo digli stranicu, a ja sam digao sebe tako što sam delio one stvari gde sam ja pričao, jel, u tom reonu, a s druge strane, ono, imaš ti tematiku te epizode gde možda obradiš, ono, posebno sad, danas, kad imamo ChatGPT, mogu i da se vratim pa da iskoristim još te neke stvari dodatno. Ne, to za top liste je vrhunsko, ono, dodaš, ono, ili bilo kakve nagrade, bilo kakvu listu, znaš, to bilo gde da dodaš, ljudi to vole, ja se sećam nekih varijanti, ono, su neki profesori sa ekonomskog fakulteta koji su završne račune prebacivali u neke različite svoje softvere bazirane na Excelu i onda oni proračunaju, što znam, rang listu kompanije u Srbiji, a onda uzmu pa seckaju to na razne niše, tako da obrni, okreni, na kraju ćeš da ispadneš najbolji u nečemu, znaš, pa makar da si ono, najbolji obućar u centru Pirota, razumeš? I onda kao, nađu pod nišu niše i onda su prodavali praktično ljudima sertifikate o tome da su ovi najbolji u tome i tome po toj niši, ljudi su to plaćali bez problema. Imali su neku matematiku, logiku, potpis profesora ekonomskog fakulteta na tom sertifikatu i ostalo. Tako i ovo vaše, mislim. Jeste, vidi, tako, ima tu jedna stvar. Napravi svoju top listu, stavi pet ljudi koje ti hoćeš da kontaktiraš. Tako je. Napravi top listu u bilo čemu. Tako je, ne, sad je još to, ono, još i na nekom drugom nivou, jer pokvalno ako radiš to kao sales, prodajnu strategiju, ti kontaktiraš one koji su ti ICP, ako su tvoji idealni klijent i osoba koja ti je ono tu da ti bude, da te probije, jel, champion account, ti pozoveš nju, svako voli da priča o sebi. Idealna prilika da ti pitaš sve živo, ono, kako ide proces donošenja odluka, da li već imaju nekog vendora, gde idu da se edukuju, gde idu da kupe, da li su to ista mesta, ono, kako bi tražili nešto, te neke stvari koje ovako je teško da dobiješ nekog koji je na toj poziciji da ti dođe na običan razgovor 15 minuta, pola sata da ti ispitaš te stvari. Jel, ovako na podcastu oni dolaze jer oni dobiju nešto od toga. S druge strane, sa svojim idealnim kupcima kreiraš kontent i uključuješ ih u distribuciju. Ne može bolje od toga. Jel, a ima još jedna stvar koja se često zaboravlja. Ja o tome nisam razmišljao dok nisu ljudi krenuli da mi govore, da se to kao desilo, da izgledaš veći nego što jesi. Treba mnogo vremena da se izgradi brand. Ja mislim da ono, sa Funky nikad nismo ni izgradili brand, ali nismo išli u tom smeru, daleko smo od toga. Ali ljudi su u prvoj godini gledali ono kao, izgledamo kao veći zato što imamo i tu checklistu, imamo podcast. Bilo je nas petora, šestora koje smo pisali na LinkedInu. To je 13 miliona pregleda godišnje. Znaš, i onda izgleda kao svaki put kad neko uđe vidi nekog drugog. I to nisu bili samo Srbi, bila je tu ono, i Linda i Španije i ono izgleda potpuno drugačije, potpuno išlo suludo u jednom trenutku je bilo kao ono, slali su ljudi koji su meni bili gosti podcasta, jel, te neke varijante kad neko dođe novi napiše da radi sa mnom, oni idu i šalju mu poruku i kažu dobrodošli u Funky Marketing Team. I ovi mi šalju kao, ovo realno, ljudi mi šalju poruke, kao dobrodošli u tim. Znaš, i onda ja skontam, to ono vuče još neke druge stvari, ali ništa ja o tome nisam, ono, u tom trenutku
planski. Jel? Dobro, to ti je geštalt, razumeš, to ti je ono, znaš, napraviš neku, neku priču, gurneš u određenom pravcu i ljudi dograde tu priču, postaje kakva je njihova percepcija. Jeste, jeste, mislim, vidi, ovaj, to sa podcastima, sa distribucijom kontenta i tih stvari, meni je to prvi članak ikada na sajtu. On stoji tamo, za svakog da uzme i da implementira, ali distribucija je manuelna stvar. I zeznuto je ono, ok, ako izuzmemo social, može to da bude Reddit, može to da bude Facebook grupe, gde ne može baš samo i da ideš i pljasneš post, jel? Yeah. Nego mora da prvo odradiš neke stvari, da se integrišeš, da viš kako se deli, kako komunicira ta zajednica, sve to, a za to treba vremena. Kompanije vrlo često ne žele da investiraju dodatno u to, jer ga ono kao ne vide kao nešto što možda im se vrati. Danica Radišić je imala super poređenje svega što je na digitalu sa kafanom. Znači, sad ne možeš ti da uđeš u kafanu i da se razdereš sa nekom novom vešiću. Znači, možeš prvo malo da sediš, pa ne, znaš, ono da okreneš turu pića, pa da, znaš, da... Jeste. Ne znam kako to ide u Pirotu. Još bolje nego van. Ali znaš, kao mora da se moraš malo da izgradiš neko ime, neku priču i posle toga možeš, imaš platformu za deljenje, a ne možeš ti tek sad da baneš, još ono kako ljudi to rade, obično nogom razvale vrata i onda pokušavaju nešto da saopšte, pa normalno da ćeš da dobiješ ok, svi će čuti za tebe, a da li ćeš dobiti poštovanje? Jeste, vidi, ja sam bio da osoba kad sam bio mlađi, kad sam bio u Pirotu, kad je bilo ono, kao ja znam na kom nivou radim, samo što sam ja u Pirotu, van BG-a, van svih evenata, van zajednice, van svega toga, i onda me frustriralo to, kao ja, zašto nisam deo toga, znaš, i to sad konta mi kako tebe slušam i ono sve, ali ono, jednostavno, dođe ono, kao pusti vreme da te stavi tu, da ljudi prepoznaju da to što radiš ima smisla i da vredi. Jel, neće tako što im ti kažeš. Jel, ok, deliš sve te stvari, deliš, ok, super, tamo je, videće ljudi koji treba da vide, daje malo vremena, ne vide svi odmah te stvari, ne prepoznaju i treba vremena da to stigne. Ali to ne kontaš dok si mladi, dok ono, imaš taj neki drive, ideš i to je to, ono. A šta bi volio što sad znaš da si znao onda? Mnogo toga. Ali šta je on top of the mind? On top of the mind, ono što bih volio da sam znao tad, to je da je strpljenje jedna od najvažnijih vrlina. Vidi, to ti kažem, ne iz ugla samo biznisa i tih stvari, i ja kad sam bio mlađi sam bio veliki živac. Ono, kao i neko koga može vrlo lako da iznerviraš, posebno kad vidim neku nepravdu, te neke stvari. Bio sam kapitan košarkaškog tima, bio sam kapitan, jer mi Čale bio trener, da se razumemo, znači sad kao bitno je da se kaže. Ali, ono, sudija zna da sam ja taj koga ko će da se nervira, jel, dam jednu tehničku i sve vreme me provocira, ja znam da me on provocira, ja dobijem i drugu, izbace me, jel, ali to je trajalo godinama da ja mogu da ukapiram ono kao, ok, moram da budem strpljiv i moram da se ograničim samo na stvari na koje ja mogu da utičem, da me samo one dodiruju. I to je bilo ono, evo gledam moju majku koja ni dan danas nije te stvari naučila, možda neće nikad, naši roditelji ono kao nisu imali možda ni te prilike, ja sam prošao kroz Erasmus, kroz milion radionica, sesija, svega, pa mi je trebalo godine da to skontam. A prelomni trenutak je bio, igrali smo 3-3 streetball u centru Pirota i jednog mog, igramo protiv ekipe, od jednog momka je ujak, teča, šta je već bio sponsor. Ja, i onda ona kao, oni mora da pobede i sudija se vira mom saigrač 4 faulu napadu za redom, 3-3 što se nikad ne dešava, i izbacuje ga napolje. Ja u tom trenutku uzimam loptu, derem se, centar Pirota, spreman sam da kažem sudi u glavu. Znači, bukvalno ono kad delić sekunde me deli od toga. I u tom trenutku meni kvrcne, ja udarim loptu tablu i idemo, igramo, kako je, tako je. Ali trebali su godine da dođe do tog trenutka da kvrcne. Jel, nije to tek tako se desilo.
I, ovaj, i nakon toga, ne znam da li to ono, svo to nagomilano učenje šta je već, nego ja sam počeo onda da planiram. Jel, i to je ono što me drži mirnim sad i strpljivim i te neke stvari, jer pre nego što uđem u nešto, ja već isplaniram stvari i znam ako dođu problemi, mogu da budu ti, ja znam na koji način ću da odreagujem. Čak i ako ne znam rešenje, znam ono kao gde možda bude otprilike. I onda su ljudi krenuli da me gledaju kao je, ovo je flegmatičan. Znaš, ona je otišla u totalno drugu krajnost. Dobro, anticipacija je dobra stvar. Anticipacija je dobra stvar. Jeste, ja sam u fazonu, ali, dođe neko i kaže, posebno dok sam pravio ona kampove velike na Staroj planini, dođe neko i kaže, ona bila je Kaća, devojka koja, ovaj, s kojom smo organizovali, ovaj kaže, e, ima te, ide neke stvari, mora to da se reši. Ja kažem, okej, okay, idem i krećem da rešavam. Ona kaže, nema nju ništa, ne zanima kog ja mogu da cijelam da to, ja već uveliko zovem i rešavam, jel, stvari, ali nisu me znali ljudi kao takvog i onda sad me ono kao trebalo vremena da se promeni percepcija. Ali imaš i onaj nivo, znaš, kada kaže da problemi su samo samo mala stvar što se desilo, veća stvar je ono kako ti odreaguješ na problem, znaš, jest, i kako ti se nosiš sa nekim problemom. Mislim da je to, znaš, sve. Isto ono, isto sa konferencijom, mi smo imali situaciju da nam puko net. E kao, puko nam je net na konferenciji, ne radi stream. Došli su mi predavači koje želim. Sponzori su mi uplatili sponzorstvo. Puna mi je sala ljudi. Puno koko, svi presrećni, svi su prezadovoljni. I sada, znači, moj mali respekt u domenu toga da sam želeo da deo toga podelim sa zajednicom, sa druge strane, tu su mi snimatelji, znam da će da bude snimak, samo će da bude odložen, u tom trenutku ne radi stream. Znači, u jednom trenutku je krenula panika kao ne radi stream, možeš malo razmišljati kao, pa nije prioritet. Znaš, kao, jeste super da ima, ali nije super važno, znaš. I onda je bila varijanta kao, nećemo se nerviramo oko toga, izvinite, znaš, prosto pustiš na hashtag, izvinite, stream ne radi, bit će snimak. Da, sad si me podsjetio na ovaj rad u performance marketingu i tim nekim stvarima dok sam bio u default designu, kad smo radili live streamove, jeli, konferencije cele i sve te stvari, ono, ali to je full digital, jel, sve je online i ovaj, to je jedino što imaju. Dobro, tako je. Znaš, mora, ali, da. tu je ono, znaš, imaš ti onu, ovaj, moraš da ljudima objasniš pre nego što krene live stream, da on varira, jeli, da može nekada se prekine, samo da budu strpljivi, da će on da se vrati i da ide, ali onda trebaš i sebe da pripremiš, jer i ti si anksiozan, sve vreme si uz taj stream, da pratiš kako idu komentari, da idu te neke stvari, i onda ono, to je, boga mi, baš onako stresno. Ali to je onako, znaš, to je tehnički element na koji nemaš previše uticaja, znaš. Problem sa prvim konferencijama u Srbiji uvijek bio taj što su svi, uglavnom su, je bio neki ono, internet provider, jedan od sponzora, i ono je bilo varijanti kao odvrnut ćemo slavinu. I to stvarno radi. Znaš, to stvarno radi kada ti si zajedno sa pet ljudi postavljate celu opremu, i onda uzmeš i ukucaš neki merač brzine i kao u fazonu si, ajde da šerujemo screenshotove, znaš. Kad uđe 200 ljudi u salu, ne radi ništa više. Znaš, jer to je prosto broj konekcija, ovaj, i to je, recimo, su počeli tek posle par godina da sređuju, i prvi put smo uspeli da sređujemo na Kopaoniku, gde je bilo kao neki ruteri koji su imali dovoljan broj konekcije i sve to. Tako da ta ideja je bio onako, ali znaš, ne, neke stvari imaš utice, na neke nemaš. I ono, kad to shvatiš i kako ti reaguš, ti ako se izdereš na nekoga i ostalo, to će zapamtiti ceo život. Ja sam taj problem isto imao, znaš, kao način na koji pričaš sa nekim, to će da zapamti kako si mu osjećaj ostavio. Jeste, baš to, ne, gledam ono, recimo, tad kad je bilo stresa i te stvari, to me naučilo kad smo pravili sad prošle godine sa Business Talksom, ono, petodnevnu online konferenciju gde smo streamovali svaku dana po nekih, ono, 5-7 sati, mislim da je 7 u stvari bio i prosek. Ovaj, gde ono, ja sam ne cijem, apsolutno. I onda sam ja izvor stabilnosti za ove ostale iz ekipe. Mm-hmm. Jel,
kao, ali ovaj, ali tu onda skapiraš neke druge. Ja kažem, uvijek kad radiš nešto live i kad nešto lansiraš i te neke stvari ukapiraš kako neke druge stvari rade ili ne rade. Jel, recimo, to mi je ono super. Ne bi znao sad da kažem nekim klijentima da ono, ako hoće da live streamuju na LinkedInu, to možda traje maksimum 3 sata, jer poslije 3 sata LinkedIn prekida. Znaš, da nisam to nekad ovako uradio, ovaj ludački neki stream, ono kao, ja to ne bi znao nikad. Ja, i uvijek volim da kažem, ono, marketing je toliko dobar koliko brzo i često može da lansira stvari. Može da šipuje stvari. Mm-hmm. Jer, jer time naučiš, dobiješ i feedback i naučiš i vide i C-level u kompaniji da to radi, da se tu nešto dešava, da ima nečega i ono kao na hiljadu nekih nivoa je dobro. S druge strane, ono, ako ne možeš da šipuješ brzo, u toj kompaniji onda beži iz te kompanije. Mm-hmm. Recimo, imaš sad i tu drugu stranu. Dobro, isporučivanje finalnog nekog bilo kakvog deliverija znači. Kako analiziraš sebe? Kako radiš introspekciju? Šta ti treba? Kako si došao do te tačke, ovo neću da se nerviram, treba da budem ovakav? Znaš, kako analiziraš ko sebe, koji ti soft skillovi trebaju, od koga treba da učiš, šta je sledeće nešto i tako? Kako taj deo planiraš? Vidi, ono što je bilo do određenog trenutka, mislim da je bilo dok nisam čak i pokrenuo svoju firmu, je bilo ono kao, idemo dok me vozi u tom pravcu. Samo radim. Znači, nisam ono kao overthinkovao i razmišljao previše. Dobro. Jedno kao, ajmo da nabijem što više iskustva, da radim što više stvari, da stignem do toga da radim s većim kompanijama, da ide sve to. S druge strane, ono, kao uvijek imaš lični život, jel, koji je bio na, u neku ruku pod kritikom i mojih i ono, gledajući iz nekog ugla i neke zajednice i tih stvari, jer vidi, ja sam u Pirotu bio neko ko je bio sin Ćaleta, koji je bio bivši košarkaš, koji radi u Domu kulture, koji je, sad tako kažem, njegov doneo ono rock'n'roll u Pirot, legenda bluza iz Pirota, mm-hmm. tako kaže, sad ja nisam bio živ u to vreme, ali tako kažu, i znali su ga svi, jel? I onda sad ono, i po jednom i po drugom, ali ja u sklopu svega toga treba da dižem svoj identitet, jel? I svi me znaju i mene zove isto Dilimanac kao što zvali njega, mm-hmm. I sve te neke stvari i ja sam naučio i da pričam s medijima zato što me on stavio da budem kapiten, pa onda kad svi ostali neće da pričaju, ja kao klijent moram. Aha. Jel, pa onda naučiš. Moram, kao, neću ni ja, ali moram. Jel, i onda malo po malo ide to i košarka, tu odnos ljudima, te neke stvari, bio sam košarkaš u vreme kad je košarka bila popularna. Međutim, nakon toga ide ono kao šta ja želim u stvari da bude. Jel, tu kao svi koji smo bili klinici, muzika i sport i te neke stvari. Ja sam upisao marketing na ekonomiji, ne zato što sam ja imao neku namjeru da studiram marketing. Mislim, imao pojma šta je marketing. I tad su, kao što vjerovatno svi su mislili da je marketing advertising, jel, u to vreme. Ali ja sam teo neku geografiju, neke druge stvari, jer mene privlačilo turizam, nisam imao svoje selo, pa su mi privlačili planine i te neke stvari priroda. Međutim, Keva kaže, ono kao, ko je crna geografija, tu nema para, šta da budeš profesor geografije, te neke stvari. Kaže, ti si za bankarstvo, za ekonomiju, ona me uvek vukala u tom pravcu, a ja sam bio lik koji je bio na društveno-jezičkom smeru u gimnaziji, gde sam fiziku i matematiku učio sasvim dovoljno da imam dvojke, da imam sve ostale petice, da budem odličan. Aha. Znaš, imao sam kefalo, me to nije zanimalo u tom smislu da sad ja učim matematiku ili fiziku. I ovo ostalo mislo prirodno. I ja upišem hotelijerstvo i hotelijerstvo, neki smer, ne znam, hotelijerstvo i još nešto je bilo u BG-u. Međutim, pomerim se samo 5 mesta unapred na prijemnom i ostanem na samom finansiranju, Beograd skup, ajmo sine u Niš. Jel, tako da u Nišu
smer gde me prebacuje marketing. Aha. Ovaj, koji je u to vreme, ne znam da li i sad, bio ono smer gde imaš najviše ispita, 35, ovaj, ostali smo imali po 22, 3 ostali smerovi, gde su bili najteži ispiti za prelazak u, ovaj, na sledeću rundu. Ja još ubedim i drugare, pa me neki dan danas psuju kao ono, kao, bili su tu najteži ispiti za uslove i te neke stvari. Ali, ovaj, ali ništa ja tu nisam kontao. I o marketingu niti sam ja znao da učim tad. Recimo, to je sad da si me podsjetio, ovaj, ja smatram da sam naučio da učim tek kad sam počeo da, da radim. Mm-hmm. Ovaj, to je bilo, zato što onako i na fakultetu ti traže mene matematiku, ti traže da ti znaš teoreme i ovaj, dokaze i definicije, da znaš na pamet teoriju, odgovaraš teorijski deo matematike, to mi nikad nije išlo u glavu, 6 puta sam polagao. Ovaj, položim ja onaj deo, ono, odradim funkcije i te neke stvari, ali dođe ovaj deo ja kao, kako da naučim na pamet to. E, ovaj, međutim, ono, kad sam krenuo u nevladin sektor i te neke stvari od ono, Pirot je mesto gde nema mnogo dešavanja, gde ovaj, fali nešto za mlade, pa smo krenuli nas trojica da pravimo neke festivale, proleć DJ festivali, pa bendovi, pa ne znam, bio je jedan prvi prolećni festival, bio nam je Vroom gost, pa to je bio kao Vroom dolazi u Pirot, a nisu svirali dugo godina, pa kao su tu došli s nama. Ovaj, i ono, tu sam i radio s par bendova gde ovaj, sam im pomagao i da ono, ugovore gaže i te neke stvari, bukvalno ono, telefon, mail, ništa spektakularno kao što ljudi nekad pretpostavljaju kao radio s nekim bendovima. Ali, ovaj, ali bukvalno sam s polja došao do toga da naučim marketing kroz organizaciju tih događaja, kroz društvene mreže. Osnovali smo neko udruženje Pirote Publik, pa su ljudi mislili da je to stranica Pirotske publike. Jel, pošto je Pirot e-publik, kao neki su mislili Pirot Republike, ste vi separatisti. Yeah. Te neke stvari, ali ovaj, mislim, čudno je bilo onako ime. Ovaj, bukvalno je bilo nekad Republika, su se zvali ovi momci, pa kad smo ga registrovali, onda je bila e-publika. I, ovaj, i tu smo onda, ovaj, tu sam krenuo da dobijam identitet. Mm-hmm. Jel, radim nešto za zajednicu i učim i marketing i ovaj, kako se od toga razvija biznis. I sve te neke stvari... Ovaj, i bukvalno sam kroz to naučio i da preispitujem sebe i da vodim timove i sve te neke stvari. Mislim da sam najviše naučio kroz i o sebi i o drugima, kroz organizaciju ono, tih ogromnih kampova po Staroj planini gde sam se našao onako potpuno slučajno. Mm-hmm. Ovaj, ono, sedeli u toku leta na Keju u Pirotu kao ja šta da radimo, dosadno nam je neko organizuje kamp u Temskoj, neki biolozi, ok, ja zovem Ćaleta pošto Ćale zna ljude, jel, ono kao, e, pa ovaj, rekao ti je Toma, ovaj, vozač u opštini, jel, ovaj, kao, samo idi ti, javi mu se tamo, on, sutradan, super je, oni su čekali neko iz Pirota da dođe, kao nisu promovisali kamp, da ne dođu razno razni da prave probleme, jel, pošto je 15 km od Pirota blizu. I ovaj, mi otišli Toma vozač u stvari kmet u selo, jel, Temsku, jedan od najboljih ljudi koje sam ja ikada upoznao. I ovaj, otišli na 2 dana, ja ostao 20, koliko je trajao kamp, i završili kamp i rekli ovi biolozi, neki od njih završavaju, faks, ono, treba neko iz Pirota da preuzme organizaciju kampa. I ja dobijem organizaciju kampa. Ovaj, ok, sa tu bratcom, drugarom iz turističke i još nekim ljudima. Ovaj, i kamp je bio nekih, ne znam, ono, 60, 80 ljudi, ono kao da mene, ako neko sluša možda pogrešim, tako da ono. I koliko puta si još organizovati? Ali ovaj, sledeće godine odmah smo imali 120 ljudi i one tamo 190 ovaj, na kampu i to je bilo ono od ovaj, 5-6 zemalja do nekih, ovaj, bukvalno smo onda prešli iz Temske u Dojkinci, selo ovaj, malo Višlje, bukvalno najviše selo na Staroj planini, a onda smo pravili par i u selu Strelac pored Babušnice i mislim da je baš u tom selu ovaj, smo imali 17 zemalja. Mm-hmm. Ovaj, u selu pored Babušnice. Ono, jel, u nekom domu za, ovaj, za decu i siromašnih porodica, tako su iskupljali u ovom. I ovaj, tu sam naučio milion stvari, kako ugovarao hranu, pa ovaj, kako da hendluješ, da dobiješ feedback od 80-90 ljudi koliko je na dnevnom nivou prođe kroz kamp. Mm-hmm. Ovaj, sve te neke stvari i nisam uopšte bio svestan toga dok nisam krenuo da radim.
jel, da sam naučio te stvari. E, a onda kada si to sve zaokružio i kada si to sve, znači jednom si izjavio prilagodio sam život, prilagodio sam posao rade, životu koji želim da živim. Da, to. Kako si izanalizirao kakav život želiš da živiš? Kako si uradio tu? E, to mi je došlo kad sam otvorio svoju firmu i bukvalno je bilo januara sam otvorio, aprila je došla korona. Jel? I sve je raslo dok je bila korona. I tu je bio, da, i tu je bio stres i sve je ono kao išlo Impact Hub mi je bio tad najveći klijent, došli i kaže mi, okay, mi imamo poverenje u tebe, nećemo mi da zapošljamo, aj zaposli ti još ljude. Kao mi ćemo ti damo još posla i te neke stvari. I onda tu išlo i stres i sve, žena je išla na posao i u koroni dali su joj dozvolu pošto radi u istoj ulici. Ja sedim sam u stanu, ono kao raste stres, ja nemam pojma ništa o preduzetništvu, ne znam ništa. Sad kad pogledam ulazak, kao vođenje nevladine organizacije, udruženja građana, jeste u neku ruku to, ali nemaš ti taj stres, radiš sa domaćim stranim klijentima, sve raste. I onda sam rekao, ono što ja želim da radim i gde želim da idem, ne želim da pravim još jednu agenciju, jer je performance, jer je stres, jer svi hoće sve odmah. Ja hoću da idem u ono gde radim s većim kompanijama, rešavam kompleksne probleme, što je dovoljno stresno samo po sebi. Mm-hmm. Uz to mi ne treba dovoljno stres neki drugi. Tako da ću da optimizujem sve to, da bukvalno 20% od svega vremena u danu radim. 80% razmišljam o tome, da kad sednem da radim, ja znam šta radim, jel? I već znam sednem da ga uradim, već sam izmozgao stvari kako idu i šta idu i iskreno nije mene trebalo dugo da stignem do toga, jel? Radio sam godinama i znao sam neke stvari mnogo i brzo da radim i znam da razmišljam pod pritiskom i te neke stvari, onda mi je bilo to ali mi smo bili tada Andreja i ja kao prve dve godine braka, 2020. sam se i oženio. Sve spakao u 2020. Tako neko, sve što može. Bukvalno između dva talasa korone. Jel, uhvatili smo zadnji jedan vikend da napravimo svadbu. I on kao, ajmo da putujemo prvih par godina. Jel, i to je bila ideja, malo korona to je stala na put, ali nema veze, mislim, putujemo mi, onako fino, s druge strane, živim u Novom Sadu, jel? Poslušao ludaka za shopping u Milanu. Koje? Nisam. A ne, ovo dobro, Nestorović, da. Preporučivao ljudima da idu u shopping u Milanu. To je to, jeste, ali vidi, živim u Novom Sadu, imam štrand, imam te neke stvari, moram da naučim sebe da mogu da idem da uživam. Mm. Jel? I tu je borba je svake godine i dalje. Mislim, idem ja štrand, ali uvek imaš to u podsvesti bar prvih par dana koje je kao lenština. Jel? Drugi rade, ti ideš da uživaš na štrandu. Te neke stvari. Znaš, svi živimo pod nekim normama kako su one drugi na mene, kako ti doživljavaš sebe i sve, bukvalno se prenosi u drugih. Dobro, ali kada bi sada, ako bi morao da se svrstaš crno-belo, mm-hmm, između dve kategorije, da li si analitičar ili kreativan? Znači, striktno sad biraš. Analitičar. Gde? Analitičar, to sam naučio u zadnjih par godina, zato što... Zašto te pitam? Zato mm-hmm što u kreativnom procesu je mnogo važno da započneš projekat, da nešto staviš na papir, da upiješ u sebe gomilu informacija o određenom sadržaju i da pustiš mozak da podsvesno procesuira sve te informacije da bi došao do tada nepovezivih stvari. Mm-hmm. Zato sam te pitao, znači da li sebe, ako ideš kroz analitiku, onda ti jeste dosta toga, ali mislim čak i analitični ljudi su kreativni i kreativni ljudi mogu da budu neki, analitični. Definitivno ali, neki mix. Znaš, ali to vreme na štrandu, vreme u hodanju, u šetanju, Steve Jobs je najpoznatije sastanke imao tako što ide i šeta se po... tako da, znaš, ima dosta u tom trenutku kada ti pustiš mozgu da dođe do rešenja. Jeste, vidi, to sam naučio davno, tu šansu nisam imao dok sam radio u agencijama, dok sam radio u drugim kompanijama, to nemaš. Ne da ti niko šansu da ti
ustaneš i prošetaš ako u tom trenutku ne možeš da deliveruješ nešto. Uvijek je pritisak. Mislim, mi smo često imali, ja sam bio ili prvi ili drugi čovjek agencije. Jel, ako su bili vlasnici, onda nekad sam bio, ono, u default designu sam bio drugi čovjek. Jel, onda ja sam taj koga CEO juri da se postignu rezultati, jel, da idemo na performance. I vrlo često je bilo tu, ajmo i da testiramo koliko tim može, koja je granica. Koliko brzo možemo nešto da odradimo. U tom smislu. Ali ovaj, kad sam pokrenuo svoju firmu, onda je bilo ono kao, ajde da radim stvari kako ja mislim i kako treba. Jel, video sam taj performance, video sam sve, ono sam ukapirao da ovaj, ono, ja hoću da gradim sa strane brenda, sa strane kontenta, sa strane tih stvari, da bi to radio tako, to treba vremena. Jel, i onda sam rekao, ok, ovaj, kad sam već odredio pravac, to su kompanije s koje ja hoću da radim, hoću da se definišem u toj i toj oblasti, to će trebati vremena. Ja sam bio spreman da radim ono, bez primanja, bez bilo čega, dugo. Ono, imao sam tu sreću da čim smo lansirali landing stranu, bili smo ja i Darijan Gardinovački tada i sad radimo zajedno, samo ono, malo drugačije. Ovaj, javio mi se Impact Hub. Jel, i ono, čim sam izbacio landing stranu, ovaj Pavle Krivokuća koji je tad radio ovaj, kod njih, je bukvalno bio, e, kad možemo da se vidimo? Kao, mi smo, vidim da ste u BG-u, aj sutra stvarite do nas. Ajde. Ono, kao, bukvalno je tako bilo, šaljite na ponudu, ajde vidimo da, da nešto radimo. A pre toga mi je prvi klijent zbog koga sam i osnovao firmu, je ovaj, bio Nacionalna asocijacija ovaj, praktičara omladinskog grada, jer koji su me znali iz nevladinog sektora i kao ono, kao, e, ti si jedini koji razume. I ovaj, angažovali su me za kampanju koja je bila za ovaj, šta u stvari predstavlja omladinski rad i omladinski radnici. Pa smo imali tu nešto, išlo je ono poluviralno, ovaj, neki vizual gde baka na, ovaj, kako se zove, radi zgibove. Omladinski rad nije samo nešto što radiš dok si mlad. Jel, i te neke stvari i ovaj i onda buku, ja sam bio spreman da, da i duže vreme čekam, na sreću nisam morao, ali ovaj jer sam znao, e, to su kompanije koje ja želim i ja imam to od uvek da gledam stvari dugoročno, jel, i spreman sam, mnogo sam strpljiv i mnogo sam tvrdoglav, što nekad nije možda najbolje, ovo posebno ovo drugo, ali ovaj kad sam istražio nešto i znam da je to pravac, jel, onda sam u stanju da odbijam sve žive stvari. Recimo, kad sam pravio prvi sajt, bilo je, ljudi ne znaju ništa o ovome šta mi radimo. Ne znaju nas. Ja neću sajt koji je vizualno ono, ludilo. Hoću sajt da ima tekst, koji je nabijen tekstom, jer hoću, jer nemam nijedan članak, nemam ništa. Znaš, ljudi negde mora da se edukuju, da se informišu. Kao, a dobro dođe tebi tekst. Da sve staviš u tekst. Da, e, ovaj, i onda bukvalno pratim Hotjar, vidim ljudi idu i mišom podvlače. Znači, ono, stvarno konzumiraju tekst. I onda ti dođu sa konkretnim stvarima. Well, bono, ovaj, si im dao nešto na jednom mjestu gde si mogao da daš u tom trenutku. Da, ljudi, danas ljudi ne doživljavaju na pravi način vrednost dobrog sadržaja. Reci mi, ta tvoje znanje, koliko si ih sistematizovao kada si ušao u proces da ti mentorišeš druge? Jer to je negde otprilike kada ti treba da prenosiš znanje najviši nivo učenja. Koliko si uspeo da ih onda sistematizuješ na način na koji ti se dopada? Jesam. I to je bio, boga mi, težak i mukotrpan proces. Koliko si onda shvatio koliko ne znaš? Ovaj, vidi, znaš kada sam shvatio koliko ne znam? Kad sam prvi put krenuo da radim na našem tržištu, kad sam došao u Novi Sad, u Default Design, ovaj, trebao sam ja da učim nekog copywritingu. A meni je to uvek išlo prirodno. Ono, čitao sam stripove, te neke stvari, meni je okej, okay. I onda kao, ja sad smatram, kako ja sad učim nekog kad meni dođe prirodno, znaš, i trebalo mi je, boga mi, godinu, dve, da, ovaj, da ja ukapiram kako ide proces razmišljenja, kako idu te neke stvari koje radim, da bi mogo da ga posložim u proces, jel, i to, i ovaj, s druge strane, u jednom trenutku sam skontao, e, ja radim već toliko i toliko godina, imam
puna dva drajva sa milion nekih stvari. Ono, kao, ajde da vidim da to uvežem na neki način i kako idu stvari. Posebno kad sam krenuo da gradim svoju firmu, jel, onda je bilo, ono, šta ja hoću ti ljudi da rade? Kad dođu, kako hoću da doživljavaju stvari, jel, pa da idu. I to sam primenio poslije kad sam krenuo da mentorišem druge i te neke stvari, jel, prvo izvučem iz njih sve moguće stvari koje mogu lično, što poslovno, jel? Imam hrpu podataka i onda ono kao imam i gde hoće da stignu i šta hoće da rade i te neke stvari i onda ajmo da vidimo na osnovu toga da doberemo i teme i koji je fokus, da li ćemo da radimo teorijski, da li ćemo da radimo hands on neke stvari pa da ono bukvalno bude deljenje ekrana pa idemo kroz to, ali to kad sam posložio i kad sam skockao, to je postala najveća prednost koju imam. Mm-hmm. Jer recimo ja krenem da radim sa kompanijom, oni su pre toga radili sa agencijama. Recimo manje više zadovoljni s njima, kako god, ali dođu i sad kaže, e ovo bi mogli ovako, ja kažem, imam primer, imam template, imam proces. Mm-hmm. I imam sve te stvari koje sam posložio. Tako je, ne, ja se zezam i to nije slučaj sa mnom, imam milion, verovatno i ti i još mnogi ljudi koji su tu godinama ono kao pravimo naš ChatGPT da nam izvlači sa drive gde imamo podatke one najbitnije stvari, jel, po srču, da nam da informacije te kojima smo punili i onda vidiš ono što smo pričali i ti i ja pre koju nedelju, koliko ima tu nagomilanog nekog znanja i ti stvari, jer ja kad prođem sad kroz drive imam neki koji se zove edukacija i te neke stvari gde prođem da vidim ono čega sve tu ima. Ja zovem taj folder projekat Hrčak. Znaš, jer to je ono, znaš, nagomilavanje svega. Imam te foldere, ono Hrčak na svim kompjuterima na kojima sam radio za sada, posljednjih 14 godina, tako da, ali sam u nekom trenutku shvatio da želim da artikulišem neke stvari i onda sam napravio, prvo sam koristio Scrivener na Macu, a sada koristim običan Google Docs, gde kompletnu misao želim da zapišem. Mm-hmm. Znaš, da bi je, to sam baš shvatio iz nekih podcasta, koliko neki ljudi koji pričaju nekim temama mnogo elokventnije i preciznije zvuče zato što očigledno su artikulisali neku misao od početka do kraja i tačno vidiš da je nešto izvežbano. I tačno vidiš, znaš, kad držiš predavanje 3 puta, 4 puta, 5 puta, na petom putu si već uvežban i tačno znaš tok i tačno znaš kompletnu rečenicu od početka do kraja, nema poštapalica, nema ničega. Evo ti jedna stvar, ja koristim za to LinkedIn. Uh-huh. Znači ja koristim za to LinkedIn i LinkedIn meni zvuči da ja preispitujem sebe, da razmišljam u javnosti, ali da imam diskusiju s drugim ljudima, jel, da dobijem i feedback. Dobro. I sve te stvari. Zato i postujem ono, nenormalno mnogo, jer ja ga tako gledam. I s druge strane sad, nekad sam morao da čuvam na drive-u sve te postove. Jel? Sad već imaš i alate gde ja mogu da uđem u postove zadnjih 4 godine i da izvučem po temama, po ono, interakcijama, čemu već ono, te postove i da vidim kako je išlo. Jel? I u nekom trenutku sam krenuo da gledam, recimo ne znam, 2019. 20. je bilo, ono, pomenuo sam shift lead gen u demand gen. I nije mnogo ljudi kapiralo te stvari. Nije bilo mnogo reakcije. 6 meseci kasnije, isti post, koji se možda ja nešto dodao, pa reči optimizovao, kao on dobio određeni buzz. Mm-hmm. 6 meseci nakon toga, LinkedIn tako funkcioniše, može da ponavljaš stvari, niko ne pamti šta si napisao pre 2 meseca. Vrlo često ja uzmem i, bukvalno uzmem komentare ljudi koji su dali na taj post, integrišem ih u sledeću verziju, jel? Pa se oni pojave pa daju još komentara, ne prepoznaju da su tu. I bukvalno vidim kako ide, da li postoji tražnja za određenom stvari, da li ja to komuniciram kako treba. Recimo, ono, gostovanje na podcastima je i to što imam svoj podcast mi meni pomoglo da ja se izrazim na pravi način. Sad kad pogledam kako sam ja pričao o nekim stvarima 2019. 20. kako sad pričam, to je potpuno drugačije, jer je moje iskustvo drugačije, promenilo su se stvari, sve ono što ti kažeš, ono, uvežbao si neke stvari, jel? Kako je, ne možeš 2 puta uđeš da, u istu reku, ili si ti, niti reka istanici ti isti. Da, s druge strane, ono, ja sam se fokusirao na B2B tech, na B2B SaaS i ja sam zagnjurio glavu u to i ja ne izlazim iz toga. Mm-hmm. Ono, kao možda i nekad i meni bude dosadno,
Ali to je fora da bude tu dovoljno da ljudi zapamte sve te stvari, da ih ponoviš dovoljan broj puta. Jel, i ono, bukvalno od 2019. do sad ja pišem isključivo o toj temi. Pišem nekad ono malo neko što preduzetništvo, te neke stvari, ali sve manje i manje. I onda ide to, i s druge strane to mi je sve pomoglo sad kad radim i kao konsultant, i te neke stvari ja ne bi mogao da radim kao konsultant da nisam sistematizovao to, znači. Mm-hmm. Jer sad kapiram ono i kako biram s kim radim i kako to evoluira, što više radiš s većim kompanijama, ti moraš da imaš sistematizovan način na koji radiš, na koji prezentuješ i sebe, na koji implementiraš. Pokazuje ozbiljnost i tako profesionalnost. Tako je, jednostavno to. Gary Vee je, baš pominjali smo ga već, prošle godine rekao kao za prepoznatljivost u 2023. je potrebno da imaš negde oko 12 objava dnevno na raznim društvenim mrežama, na raznim platformama. Ti si malo pre rekao, zatrpavam LinkedIn i ostalo. Da li ti to radiš strateški ili radiš ad hoc, ili imaš neki plan, ili imaš neke okvirne smernice, kako ti je tu pristup? Da, ja vrlo često koristim svoj profil da testiram neke stvari koje posle primenim za klijente. Jel? U tom smislu, kod mene ide onako malo, ali ne radim ga ad hoc. Definitivno ja od 2017. postojem skoro svaki dan na LinkedIn. Mm-hmm. Šta je glavno kod svega toga je, kao, ne moraš da postojiš uopšte svaki dan. Recimo, LinkedIn je spora platforma i platforma koja gde post traje i nedelju dana, u tom smislu. I bukvalno je dovoljno da postojiš 3 puta nedeljno, stalno. Mm-hmm. Da se pokrene efekat koji ja zovem organski retargeting. Jer, recimo, ako ti to radiš, imaš u svojoj mreži ljude koji ne postaju ni 3 puta nedelje. Jel? Ti si onda taj koji ima najviše kontenta. Podrazumeva se da je kontent vredi nešto, jel? Da ima kvalitet, da ne postojiš gluposti. Okay. Kad god oni dođu na LinkedIn, u feed, ti si tu na vrhu feeda. Svaki put. Ne mora da odreaguju na tvoje postave, ali ako odreaguju, još više će da te vide. Ako komuniciraš s njima u inboxu, pošalješ recimo welcome poruku ili se dopisuješ ili šta god, još više će te da vidite međusobno postave. Bukvalno LinkedIn tako funkcioniše. Jel? Ima zadatak da pomogne profesionalcima da budu bolje i da ih umreži. To je misija i vizija LinkedIna. Kad odeš na Google, to prikazuje. I bukvalno ako to primeniš, ti si uspešan na tom kanalu. Jel, sad to možda budu ono različiti tipovi postova, ne znam, video je tu za poverenje, jel, kopi je težak jer samo zavišiš od teksta, pa sad je zato tu ono izašao vizuali i selfie i te neke stvari. Ali bukvalno, ono kao ja kažem, 3 posta su sasvim dovoljna, ne mora niko da ide u ekstrem. Ja idem u ekstrem jer volim da testiram stvari nekad i do ekstrema, a s druge strane razmišljam o toliko mnogo stvari, ono kao, to bukvalno znači da 80% razmišljam, znači moram da izbacim to negde. Ja koristim LinkedIn za te stvari, da li su komentari, da li su postovi, da li su ono, te neke stvari, i dovoljno imam iskustva i uvežban sam da mogu to na smislen način da radim. Ali onda kad si stalno na vrhu feeda kod nekih ljudi, onda dobiješ onaj efekt da imaju utisak da iskačeš iz frižidera. Tako je. I onda to nekima smeta. Tako je. To, anticipiraš to ili te baš briga? Ili... Da, znam da nekima smeta, to je skroz okej, ali u smislu ako ti miksaš kontent i miksaš različite stvari, da im se ne pojavljaš uvek sa tekstualnim postom, nekad je to video, nekad je to vizual, nekad je to nešto drugo, malo je drugačije. Tako je i sa advertisingom danas. Kreativa je ona što je glavna, i ono, ako stigneš frequency 5, znači ono kao 5 puta te on vidi kad reklamu, moraš da menjaš kreativu, jel, u tom smislu, ali skroz sam okej s tim da mene neko skloni, jel, i to je nešto što se dešava, postoje pa ljudi, postoji ono kao, posebno iz Srbije, ne van toga, jer ono kako neko ne želiš da vidiš, ti ga skloniš iz videa, i to je najnormalnija stvar, ja tako radim s nekim drugim ljudima, isto i na to računam, to je sasvim okej, ali
kako to što ja prodajem funkcioniše i kako generalno funkcioniše u B2B-u, to je da meni lidovi koji dođu iz Google-a ne znači ništa. Ti ljudi ne znaju ko sam ja i nađu tamo nešto, misle da sam ili agencija ili nešto tamo levo, izađem Funky Market pa vide lep sajt, recimo, ili tako nešto, lepa Vespa na sajtu, to sam, znači, nema veze sa životom. Ali ovako, ja moram da idem pre srča, pre nego što ljudi krenu da pretražaju, da budem ja uzrok zašto pretražaju nešto. Jel, i da budem on top of mind kad njima dođe vreme da angažuju nekog za to što ja radim. Mm. I onda ne bi to nazvao sad kreiranje tražnje, ljudi kažu da to kao ne možeš ti da kreiraš tražnju, nego možeš samo da budeš tu dovoljno da kad njima dođe vreme da si ti onaj na koje misle, ili da budeš u izboru do top 3, jel, pa da, da to prevagne u tom smislu ako nisi prvi on top of mind. Pa dobro, imaš taj top of the mind, ali i u brandingu imaš neka tri nivoa. Prvo je da si prepoznatljiv, drugo je da si upamćen, i treće je da si preporučen. Jeste, da. Dovoljno je da te upamte, da si na tom drugom nivou i da mogu da te povežu sa nečim što radiš. Jeste, vidi, ja sam svestan da ja pričam o B2B tech marketingu. E, ajde da to, znači to me jako interesuje. Mm-hmm. Jako često koristiš stručne izraze, morao sam da googlam šta znači ACV. Znači, ja sam Nemanja, B2B tech and SaaS strateg za rast, specijalizovan za high ACV i drugi cikluse prodaje. ACV je za slušalce i gledalce, average contract value ili ti prosečna zarada od ugovora, average client value ili contract value. Koliko stručan rečnik ti daje više poslova iz tvoje direktno ciljne grupe, a koliko odbija ljude koji te ne razumiju? Mm-hmm. Ili... Video. Bilo je zeznuto naučiti sve to, posebno kada ješ sa SaaS kompanijama, postoji bukvalno rečnici online. SaaS je software as a service. Da. Software kao usluga. I diferencira me lepo, zato što kompanije koje ne znaju šta to znači, apsolutno mogu da me pitaju, da vide da li smo pravi fit ili te neke stvari ili nismo. One koje znaju o čemu pričam, znaju tačno kao zašto sam ja prava osoba za njih u tom smislu. Jel? Mm-hmm. Jer je potpuno drugačija i marketing i prodaja za kompanije koje prodaju skupe proizvode, i automatski su i procesi prodaje dugački, jer kupuješ nešto možda jednom u 5 godina. Mm-hmm. I u tom smislu nije isti marketing za njih i nije isti marketing za neki business to consumer proizvode i te neke stvari gde možeš danas da vidiš nešto i odmah da ga kupiš. Jeli, postoje mnogi oni, kako to zovemo, bajasi unutar kompanije koje mora da, politika unutar kompanije koje moraš da znaš, gde postoji strah od novih stvari, od nerađenja ničega, svako štiti svoju poziciju, svoj posao u toj kompaniji, nekad je nerađenjem ničega, nekad odabiramo određene stvari. A nekad je politika, nekad je zabluda. Jeste. Znaš, nekad je politika, nekad je zabluda. Znači, nekad prosto je tako politika firme, nekad ima mnogo internih politika koji su bazirani na zabludama, tako da imaš... Jeste. I ono što si rekao, onaj drugi deo, godinama sam ja naučio gde ja mogu da uđem i gde sam dobar fit. Jel, kao fractional CMO, u suštini iznajmljeni direktor marketinga. Bravo, hvala za prevod. Iznajmljeni direktor marketinga. Da, šta to znači? To znači da mi kompanija ne plaća doprinose i sve ostale stvari, nego da mi daje samo platu. Ja, u tom smislu. Što znači da ako ste mala firma, ne treba vam direktor marketinga, nego treba ti na par meseci. Tako je, da neko postavi sve to stvari, odvede na nivo gde mogu da priušte nekog ko je C-level u marketingu. Kod nas to je već kao pitanje kad je u pitanju Balkan i te neke stvari, zato što kod nas
nema mnogo ljudi koji, nema mnogo kompanija koje prepoznaju marketing kao C-level poziciju, jel, poziciju koja stoji za stolom i donosi odluke. Ovaj, bukvalno postoji jedna ili dve. Hmm. Ovaj, tu je direktor marketinga, ali on nema tu, ovaj, nema tu ulogu i nema ta, tu odgovornost kao što ovaj, imaju recimo u Evropi ili u Americi. Ovaj, i u tom smislu mnogo košta da dovedeš takvu osobu. Jer on vrlo često to bude kao jedan superstar, jel, u tom smislu i gledaju ga kao spasioca i samim tim ono kao ovaj, traži ta osoba ovaj, veliki novac, da bi došla na to kompanija, ono, to im je veliki trošak u tom smislu. Ako je mala kompanija i da ono troško ima i za advertising i za te stvari da bi zaposlila tu osobu, ta osoba onda nema ono ovaj, nema sa čim da radi. Jel, možda ako dolaziš ti kao strateška pozicija, tebi treba neko da radi egzekuciju, treba ti ono, budžet za advertising, treba ti budžet za neke ostale stvari. I u tom smislu je ovaj, nova fractional iznajmljena opcija ovaj, skroz dobra i mislim postoji neki pravac gde tako ide sad, jel kompanije gledaju da nemaju mnogo ljudi in-house, nego da uzmu nešto sa strane. Ja i dalje mislim da treba ono, kompanije da imaju marketing team in-house, možda da uzmu nekog strateškog da posloži to. Jer ono što ja često vidim to je da postoje super mladi ljudi koji razvaljuju egzekuciju, marketing, performance, te neke stvari, postoje ljudi koji razvaljuju kreativu, ovaj, ali njima treba neko da objasni kako njihovi rezultati utiču na ovaj, rezultate samog biznisa, na rezultate, biznis rezultate kompanije. I ovaj, vrlo često to bude jedna od stvari koja se zahteva od mene kad dođem. I ovaj... I onda to je uvek zanimljivo. Ovaj, ne znam, ja se vrlo često vratim na temu ovaj, pričanja sa customerima, sa kupcima. Jel, ovaj, marketari beže od toga, kompanije beže od toga. Iako nekad rade sa nekim kompanijama i to bude sve super, obe strane su zadovoljne, nisu tražile dve godine feedback. Podrazumevaju da je sve ok, jer niko ne kaže ništa. Jel, možda jeste ok, ali to ti je možda šansa da, ovaj, da prodaš novi proizvod, da dobiješ neku novu ideju. Jel, ja volim kad uđem u kompaniji, smatram da svako ko radi marketing to treba da radi, uđeš, dobiješ, ovaj, pričaš sa kupcima, pa na osnovu toga ono, pričaš sa ljudima iz kompanije, odrađiš svoje istraživanje, pa onda na osnovu toga kad imaš sve stvari, kad bukvalno ovaj, progledaš jel, kako ide putanja, kako neko dolazi da kupi od tebe, e, onda pravi štetike. Pa bilo je ono jedan najčuvenijih savjeta kao pitajte ljude zašto vas vole i to što vam kažu stavite na sve žive brošure ovamo. Kao ne postoji bolji marketing od toga. Da u stvari napišeš rečima publike zašto baš koriste tvoj proizvod ili uslugu. Šta je tromesečni sprint? Jer si rekao često radiš sa kompanijama u tromesečnim sprintovima. Jest, šta je da. To? To je praktično ono kad kompanija želi da dobije neki rezultat u kratkoročnom vremenskom roku. Ovaj, šta to znači? Znači recimo hoćemo da radimo, ovaj, hoćemo da napravimo mišić kompanije koja će da prouzrokuje dalji rast, a to u ovom slučaju možda bude recimo kao podcast koji mi sad snimamo. Jeli da njega koristimo kao ovaj, izvor svega što ćemo, izvor materijala, veza i svega za dalju prodaju. Recimo, jel, pominjali smo to, pozovemo, ovaj, odredimo spisak od recimo 100 ljudi koje ćemo da, ovaj, da pozovemo, koje su nam ovaj, idealni kupci, ovaj, odredimo subject matter eksperta iz kompanije koje može da priča s njima, ovaj, snimimo to, odradimo distribuciju gdje uključimo njih u kreiranje sadržaja i distribuciju, kroz advertising distribuiramo da i drugi ljudi iz tih 100 ono, vide sve te stvari ovaj, i polako ih vodimo, ono, to su dugoročne prodaje, s kim pričamo, to bi trebalo su veći klijenti i onda ih dugoročno vodimo ka tome. Možda bude ovaj, organizovanje online konferencije. Jel, gde imamo par webinara za zagrevanje, imamo online konferenciju gde zovemo postojeće klijente, ovaj, potencijalne klijente i neke influencere da privuku još ljudi, jel, nakon konferencije imamo ovaj, recimo dva dodatna webinara, jedan je za
koja nam je na srpskom reč. Ovaj, za prioritetne customere, kupce, one koji su nam prvi ovaj izbor i one koji su sekundarni, koji utiču možda na donošenje odluka ovih prvih, da pravimo po webinar za sve njih, gde onda konačno pričamo o tome šta mi prodajemo i, ovaj, i onda ko konzumira te stvari, onda bukvalno zovemo. Ovaj, to možda bude obična PPC kampanja od 3 meseca. Tako da vrlo različito, ali šta je cilj kompanije, ja im pomognem da skockamo strategiju i implementiramo to. Znači, konkretno jedan jedini delić. A kada su neki kompleksni poslovi koji treba da se realizuju u više koraka i to što si, to što radiš samostalno i što ne zapošljavaš ljude i što ne stoji sad neki ogroman agencijski tim iza tebe od 100 ljudi, kako to objašnjavaš klijentima? E, pa vidi, imam tu jednu stvar, ovaj, kad sam gradio agenciju, kompaniju išla, krenula je ka agenciji. Ja sam ukapirao da ovaj, mi radimo egzekuciju, ali da vrlo često egzekuciju ne možemo da, ovaj, da dobijemo prave rezultate, zato što neko nije strategiju postavio kako treba. I ovaj, u jednom trenutku sam rekao, ok, ima i ona druga strana da ovaj, radiš kao agencija da bi platio ljude, ne biraš, nekad ne možeš ni da biraš sa kim radiš. I ovaj, rekao sam, ok, sad ću ja da downscalujem, da spustim broj ljudi u kompaniji, da oni više ovaj, nisu na platnom spisku svakog meseca, nego da ovaj, i dalje radim s njima, svako ima svoju firmu, ovaj, ja uđem u kompaniju strateški, postavim stvari i onda zavisnosti od toga da li njima treba ovaj, neko za implementaciju ili ne, ja ili dovodim svoj tim ili pomažem njima da nađu pravi fit za to. I u tom smislu imam mogućnost da radim sa najboljim ljudima, ovaj, jer ih biram po projektu. Jel, ovaj je najbolji fit za to, ovaj je najbolji fit za to. Ovaj, i samim tim, ono, kad ja kažem imena ljudi s kojima radim, kompanija bude okej. Okay. Jel, to su ljudi koji imaju ime u industriji, koji rade ono, više od 10 godina, i samim tim ovaj, nisam samo ja, jel, tu dovodim u pozadini ako se trebaju još tih ljudi i, ovaj, i ono, sve to samo pojačava poverenje, ne smanjuje ga. Jer dosta zna da bude zbunjujuće ljudima, znaš, kao o, pričaš o ozbiljnim rezultatima, pričaš o ozbiljnim strategijama, pričaš o svemu tome i onda kao koliko imate zaposlenih. Jeste, ali to je model neki gde ide sad sve. Bukvalno, ovaj, prošle nedelje sam ovaj, baš časkao s ljudima o tome, svi mi koji radimo u marketingu na bilo koji način, ovaj, na nekim malo ono, višim pozicijama kao preduzetnici, ovaj, radimo mnogo toga istovremeno. Da, i kad bi imao veliki sistem, bio bi preskupi tron. A ovako ti možeš po projektu da angažuješ nekoga seniorske proficijencije da odradi vrhunski posao bez problema. To je, fenomenalno to radi u praksi, ali je malo je reputacioni problem kad treba da ga objasniš. Pa sad sve zavisi. Ja bukvalno kažem ovako kao što sam tebi objasnio. Da, otvoreno pa šta bude. Da, ono kao, e, išlo je ovako, onda sam odlučio da, ovaj, da smanjim tim i da... I većina idem... ostalih seniora oko mene ima isto tako firme. I... Tako je, mislim, kad ja šaljem ove pakete koje imam kompanijama, u suštini uvek je custom, ali, ovaj, ali sam morao, zato što su mi tražile pojedine kompanije da stavim to u neke pakete, ovaj, uvek stoji da ono, da oni šta dobijaju dodatno i za mene je i tim ako treba za neke stvari da pomogne oko egzekucije. Ovaj, nisam ja neko ko ne voli egzekuciju, ali učim s godinama da ovaj, da kad uđeš strateški ne treba da pipaš egzekuciju, da bi te gledali kako treba da te gledaju. Jel, ono, to je nešto što sam naučio i meni je teško jer ja volim egzekuciju, ja volim da pustim kampanju, volim da i ovaj, vrlo često, zato imam business talks i te neke stvari da mogu tu ja sam da čačkam, jel, i da imam te stvari. Ja i dan danas volim da pomirišem onaj miris sveže štampe, ono, odrastao sam u štampari, jest. Razumeš? Jeste. Moram ono kad se oštampa sveže, ono, pomirišem taj fazon. Vidi, ovaj, jedna tu stvar, volim da kažem, onaka, ne moram da budem ja taj koji će da pritisne dugme. Jel, da se neke stvari desi. Ja nacrtam šta ćeš ti da uradiš na tom kanalu. I pratim to. Nisam neko ko sad napravi strategiju i on ide daj, ćao, radite s tim šta hoćete. Ne, ja sam tu da se pobrinem da to što smo zacrtali se na taj način i ostvari. Jel, tako da ovaj, idemo i to su rezultati koji treba da se desi i ja sam tu dok se ne desi.
A kako gledaš na druge platforme, druge kanale, društvene mreže, da li su ti oni komplementarni ovome što radiš na LinkedInu, služe svrsi, vidi, kako Twitter, to... Twitter malo divlja, ali definitivno je Twitter platforma koja je najviše kompatibilna s LinkedInom, zato što bukvalno jedan ono post koji imaš tamo možda razbiješ i tu je bilo dosta, sad se to malo promenilo i haos je napravio Elon Musk sa svim tim promjenama, ovaj, bukvalno si imao preduzetnike, ljudi koji su super starovi u tom što rade marketing, prodaja, preduzetništvo, VC, investicije, sve te stvari koji pišu na LinkedIn, na Twitteru svakog dana. Mm-hmm. Jel? Ovaj, nisu oni bili na LinkedIn. Bile su prije svega na Twitteru. I ovaj, meni je to smetalo, recimo, kod nas niko to nije radio. Niko nije delio svoje znanje. Možda nismo ni imali dovoljno, ali mislim da jesmo uvek, samo se nije dovoljno delilo. Ovaj, i onda je to prilično komplementarno. Ti ljudi su sa Twittera prešli na LinkedIn. Mm-hmm. Neki su nastavili na Twitteru, neki su prestali jer ne mogu da garantuju šta će da se desi sa svim ovim izmenama. Jel, ono što vidim da komplementarno sa, ovaj, sa LinkedInom još definitivno YouTube. Ovaj, na LinkedInu još nije došao video kao što je, kao što su Reelsi, Shortsi, taj kratak format. Ovaj, i samim tim i dalje platforma spora. Međutim, dosta ljudi, ovaj, posebno u tom B2B i tim stvarima, postoje ogromne rupe u kontentu. I ovaj, onda krenu ovaj, YouTube, pa korak po korak, jel, da builduju materijale, te neke stvari. Gde će da bude malo triki? Baš sam to ovaj, sa našim prijateljem Aškovićem pričao, ovaj, kad je došao kod mene na podcast, to je, bit će teško sad kad treba na edukativni kontent da se doda entertaining kontent. Posebno za IT kompanije, jer ima dosta ljudi koji su introverti. Jel, i onda sad ti treba da radiš nešto verovatno oko njih da bi to bilo zanimljivo, jer oni sami po sebi ono neće da, ovaj, da se promene u tom smislu, posebno ako su čelnici kompanija i neki ono subject matter eksperti u, ne znam, u language learning model. E, već postoji reč edutainment. Da, da. Ne, već postoji reč i reč se već odomaćila, ali je dosta malo i formati i forme su različiti. Ja sam to imao ogroman šok kada sam sa prvog, posle nekoliko predavanja, otišao prvi put in-house da držim trening. Mm-hmm. I kao varijanta kao imam toliki vremenski blok. I sad ja držim predavanje koje bih držao pred publikom od, šta znam, 300 ljudi, ali nije isti efekat kao kad držiš trening i ne funkcioniše na isti način i energija i sve to. I isto tako i YouTube i društvene mreže i video sadržaj tu nisu isti za sve to. A zapravo 95% je isto, ali to ko u DNK kada je mali procenat promeni jeste, sve. Vidi, svi smo u neku ruku odgovorni za to da pokušavamo da ono kao jednim klikom distribuiramo na sve platforme na isti način. Svi. Evo ja danas ono TikTok, Instagram, ono, jedan video ide. One source to rule them all. Da, ovaj i ono sad gledam ono Google će sve više i više da bude nešto gde će AI da reguliše šta se vidi, šta se ne vidi, da daje najbolje odgovore. I gledam da ono, kad je u pitanju pretraživanja te stvari, mislim da YouTube postaje mesto koje je broj jedan pretraživač u tom smislu. I ovaj, samim tim ti se boriš ovaj, sa nekim zanimljivim sadržajima. Mm-hmm. Jel, sa tim tvojim. Ja zato kažem ono, ovaj, B2B tech, ovaj, business to business, tehnološke kompanije i te neke stvari. I onda ovaj, ja pričam veoma usko. Jel, i nekome verovatno to nije zanimljivo, nekome je zanimljivo, nekome nije, zato me ono kao neki ljudi sklone, njima to apsolutno nije zanimljivo, neće ni u kom trenutku svog života da uđu u to. Uh-huh. Ovaj, i onda kad pogledaš YouTube, isto je. Jel, ovaj, ti se etabliraš za tu neku nišu kroz edukaciju, ali onda ako hoćeš da to čuje mnogo više ljudi, da ti napraviš awareness i YouTube je super za brand, ovaj, moraš da ideš i sa nekim sadržajem koji je malo zanimljiv. Ja, ono, kao Bašković kaže, iznajmite limuzinu, snimajte u limuzini da vam audio bude super, oko vas, ono, ovaj, cure u negližeu, sipaju vam šampanjac i vi jedete možda neke pečurke.
ali kao ono, vi ste fokusirani na to što pričate, stvari se dešavaju oko vas. Znaš, ono, ovaj, neki ludački način, ali ima, bukvalno sad idu kontent gde ovaj, pričaju o ozbiljnim stvarima, sede u pižamama u krevetu, recimo, ili te neke stvari, znaš. Ima novi format, to je, zove se Snudž, to je gde je ozbiljan kontent gore, a dole ide neki od onih kontenta, oni koji ne možeš da prestaneš da gledaš, znaš, ono kada kao iz Incredible mašina ili neko seckanje i spremanje nekog recepta ili neki manuelni rad, a gore do... Gore je vredno, ali dosadno predavanje, znaš, koje ne bi, znaš, vizualno te ne stimuliše da ga, ovaj, da ga dalje konzumiraš, ali onda ti je, oči ti odu dole, a slušaš ovo što ovaj priča gore. Dobro, sad znam kako izgleda ono što sam baš gledao, Gary V je pokušavao s nekim live streamom od 8 sati, gde je bilo iz dva dela, gore je bio ovaj, njegovi sastanci i te neke stvari gde je bio na mute, a dole je bio kako njegov dan izgleda, s kim on ima interakciju, sve te stvari i bukvalno je to, fokusirati da. Taj donji deo. A kako odlučuješ, srpski ili engleski? Ne postoji mesec da me neko ne taguje na LinkedInu i da me pita o tim stvarima, ako mi veruješ. Ne odlučujem. Odlučujem recimo po onome kome se obraćam. Uhum. Recimo, ako sam sad pričao posle Mokre Gore ljudima i tako to, onda pričam na srpskom. Recimo, ako sam promovisao Business Talks Network evente, onda napišem na srpskom. Uhum. Ali ovaj, dovoljno dugo sam pisao na engleskom da mi stranci čitaju kad napišem na srpskom. Ovaj, jer LinkedIn Translate radi sjajno. Uhum. I ovaj, svaku reč prevodi doslovno. I u tom smislu ovaj ide, ali sam prvo izgradio ono na engleskom u tom smislu. Probao sam nekad kad sam, prvo sam pisao na engleskom, pa onda na srpskom kad sam došao prvi put da radim na srpskom tržištu, ovaj, i onda mi odjednom sav content bio na srpskom, sve što sam video na LinkedInu. I onda sam pokušao, bukvalno sam obrisao 3000 ljudi iz Srbije da bi video da li će da se vrati content. Bukvalno sam pokušavao sve. Ovaj, neki ljudi danas misle da sam ih namjerno obrisao sa LinkedIna, jako smo prijatelji na Facebooku, ali ok. Ovaj, poenta u svemu tome je da se nije vratio, ovaj, već da se vratio kad sam ja imao veći broj ljudi u konekcijama koji su sa engleskog govornog područja. Mm-hmm. Ovaj, sad mislim da totalno nema veze da to ide sad normalno onako, to je bilo dok naučio je LinkedIn si, rastao i išao i... Pa nisam ja, ali zeznuto je zato što LinkedIn priznaje mnogo malo jezika, sem ovih par standardnih. Dobro, ja sam uvijek bio u onoj varijanti, dresirajte svoj algoritam. Znaš, jer on to voli. Da. Pokaži mu šta voliš, pokaži mu šta ne voliš. Ja sam... I u ono vreme početka Facebooka gde su ljudi verovali, znaš, kao na Facebooku ima samo to. Ja sam to video kod tog i tog. Pa to ima za njega, za tebe možda bude potpuno drugačije. Na Vivaldiju ste radili LinkedIn radionicu. Pored toga imaš onaj LinkedIn akcelerator. Rekao si 20 ljudi iz kompanije prođe kroz akcelerator. Šta za kompaniju znači da 20 ljudi u određenom trenutku strateški promeni nastup na LinkedInu? Ovaj, vidi, prođu nekad, imao sam i 56 najviše. Ali ovaj, tu budu uglavnom, nekad budu marketing sales team i ovaj, C-level, eventualno bude još neko ako to radimo ovaj, vidi, sve da ga vratim korak nazad, sve zavisi od toga kako CMO ili direktor internih komunikacija ili ko već nas angažuje proda to ovaj, donosiocima odluke. Nekad je to lični branding, nekad je to iz ugla kompanije. Uh-huh. Jel, ovaj, ako je kao lični branding, onda tu ide više ovaj, lična korist, jel, svakoga iz te ekipe, kako da oni koriste platformu da postanu vidljivi i da praktično digitalizuju svoju reputaciju. Ovaj, ako bude nivo kompanije, mnogo je kompleksnije i u suštini to je ono što može da napravi ogromnu razliku. Kompanija ima neki cilj, da li je da povećamo employer branding, da li je da ovaj, odradimo awareness, da li nam je cilj prodaja, ovaj, ali uglavnom u svemu tome dolazimo do toga da je veoma mali prag vidljivosti na LinkedInu.
kompanije globalno koje ovaj, vidimo svaki dan u feedu, imaju 10 ljudi koji su aktivni svakog dana i još 10 koji su aktivni svaki drugi dan, recimo. Mm-hmm. Ovaj, toliki je mali prag ulaska. I u tom smislu, ovaj, ako krenu ljudi iz kompanije da se vide i da pričaju o temama za koje su stručni, ja volim da kažem CEO priča o viziji investicijama, CEO priča o procesima u kompaniji, o razvoju biznisa, te neke stvari, copywriter priča o psihologiji i pisanju, ovaj, samim tim oni postaju vidljivi i privlače određenu grupicu oko sebe. Mm-hmm. Jel, time dobijaju ono nešto što je za njih bitno, da neko njih vidi ono, kao neko ko ima autoritet, ima reputaciju u određenoj industriji ili određenoj oblasti kojima se bave. Svi oni zajedno povećavaju kompanijski brand i povećavaju vidljivost kompanije. E sad, postoji tu jedna stvar koja je možda i glavna, a to je, ja volim da kažem, mora da se napravi hub unutar kompanije. Recimo, ne znam, ako imaju Slack gde se okupljaju, postoji neka grupica gde se dešavaju stvari pre nego što oni krenu da budu aktivni na LinkedIn. To je tvoj Slack gde si tovario sadržaj. Ovaj, pa, recimo, ovaj, pokušao sam ja to da radim odavno, samo ovaj, nisam znao šta mi treba da, ovaj, da bude uspešno. Mm-hmm. Jel, ovaj, i to kažem, ima te dve stvari koje odlučuju da li je program uspešan ili nije. Ovaj, jedna je da li postoji program podrške, jel da li će neko da bude aktivan ili neće, je čista psihologija. Ljudi ne postaju aktivni zato što im šef kaže da budu aktivni na LinkedInu. Jel možda to potraje par nedelja, ali onda kažu, jel ja radim to za sebe ili radim zato što mi je on ili ona rekla. Ovaj, ako rade za sebe, onda to može da potraje, vide svoju ulogu tu, recimo, ne znam, neće više nikada traže posao. Ako budu vidljivi, ako ljudi ih prepoznaju, oni će da dobiju. S druge strane, ovaj, imamo to da ovaj, mora kompanija da ima prave ljude da bi to mogla da implementira. Jel, ljude koji su već prelomili i znaju koji je značaj toga da budu prepoznati. Treće je to da kompanija mora bude svesna toga da možda neće moći sve te ljude da zadrži. Jel, ono, veza se nastavlja s tim ljudima ako oni odu iz kompanije. Da, ali dešava se balans. Znači, ti sad ako pišeš nešto i stoji ime tvoje kompanije uz tvoje ime, ti nekako ugrađuješ sebe u identitet kompanije. Tako je. A sa druge strane postaješ vidljiviji za brojne ponude, ali nekako i jedno i drugo raste istovremeno i tako da tvoj magnet ostanka i tvoje ponude za odlazak sigurno rastu paralelno i onda je to jako interesantan balans. Jeste, posebno kad su u pitanju developeri i inženjeri koji ukapiraju kako radi, šta je značaj ličnog brenda i te neke stvari, i onda ako ovaj, marketing i sales kompanije nisu dovoljno aktivni, u smislu da odrade svoju ulogu, šta i treba da bude, da oni nose, prodaju i sve te stvari, onda ovaj, se ogole sjajni ljudi koji u stvari rade na proizvodima. Jel? Aha. I onda bude malo triki, recimo tu smo imali situaciju gde smo morali da ih okrenemo da pričaju o društvenim igrama. Jel? Jel kao ono, mi volimo svi board games, društvene igre, ako neko dođe u naš tim i ne voli to, on će da se smara, mi ćemo da hejtujemo. Tako da ćemo tako da privučemo mi prave ljude tako što ćemo da pričamo o društvenim igrama. To je dobar koncept, da. Jeste, skroz. Ja sam uvek volao ono kako je Vega forsirala zdrav život i trčanje i ostalo. Oni uvek su imali taj aspekt. Oni su uvek imali aspekt zdravog života. Ja sam bio u varijanti, ja vas obožavam, ja kod vas nikad ne bi radio. Da. Ali, znaš, tako ne, znaš... Imaju takmičenje unutar kompanije. Da, znaš, i prosto oni su kroz takvana, i kada u takvu ekipu uđe neko sa strane, kapiram da se mnogo duže i zadrži i sve to, znaš, i ti sad, kad kažeš Vega, pored dev priče, prva asocijacija ti je zdrav život. Znaš, i šta oni sve rade. Da, meni je ono i zajednica, zato što dosta su uključeni u te projekte za zajednicu. Ovaj, šta sam teo da kažem, da, bitno je da postoji sistem podrške, zato kažem taj hub, ono, grupa unutar kompanije, gde će lider da bude involviran, da svojim primjerom vodi, bez obzira ko je lider. Da li je CEO, da li je neko ko je ovaj, vođa departmana, kako god ljudi posmatraju osobu kao lider, koji će da bude tu da da feedback, ovaj, jer recimo postoje ljudi koji
bi da postaju na LinkedInu, ali ne znaju ni kako, ni šta, ljudi često gledaju, to treba da bude savršeno, to ono, dobit će feedback, neko će im kaže nešto negativno, neće više u životu da im padne na pamet da postaju te neke stvari, i onda tu bude sistem podrške unutar kompanije koji je bitan, da im neko kaže ovi postovi rade bolje. Ovo su stvari koje mi možemo da komuniciramo, ovo su stvari koje, ovaj, koje nikako ne komuniciramo, pa vi ono između nađite negde sebe i ono dajte nešto svoje. Ovaj, kako funkcioniše algoritam, kako funkcionišu neke ostale stvari tu, šta je glavni cilj, jel? Pa onda imaš negde uvek i nagrade, ali ne nagrade u smislu je ono kao ko je lajkovao svaki svaku objavu na kompanijskoj stranici, jel, ili dao komentar, nego ono kao ovaj, ja volim da kažem, uvek stavim jednu stvar, kako merimo uspeh svega toga. Ovaj, uspeh merimo tako što jedna od stvari je stavimo na sajt kako ste čuli za nas i zašto bi da radite s nama. Jel, ako kreće tu da se pojavljuje recimo LinkedIn ili bilo koja druga platforma da je ovo, ili kažu je, mi smo došli preko, ne znam, ovaj, čuli smo vas na Ćosinom podcastu, znači podcast radi. Ono, jel, ili radi LinkedIn ili te neke stvari, ovaj, bukvalno ako ljudi, meni ljudi pišu Nemanja izlazi iz paštete na LinkedIn, da, da. Ovaj, bukvalno tim rečima, ovaj, i onda znaš da to što radiš u stvari daje rezultata, i ja volim da često spojim to sa ovaj, taj shit gde stižu odgovori sa Slackom, da to mogu da vide i ostali iz kompanije, jel, i onda se vidi da marketing radi posao, da to stvarno stižu ljudi, jer nekako je C-level, možda imamo, kao, znam da mi treba da budemo tu prisutni, ali kako to možemo da povežemo sa, ovaj, sa zaradom kompanije, jel, sa rastom, javno, ali ako vidu da im nekako im je idealni klijent konvertuje i kaže ja sam došao preko marketinga ili došao sam preko toga što, ne znam, ovaj, pročitao sam post koji je napisala Milena o tom i tom specifičnom ovaj, odnosu ka nekom proizvodu, potpuno je druga priča. Jel, tako da te dve stvari, ono kao da li je lider aktivan i da li vodi, da li postoji sistem podrške, to su glavne stvari koje oslovljavaju da li kompanija uspešna ili nije. Rekao si da si napustio grupe koje su bile, koje su se ticale marketinga i svega ostalog. Na LinkedInu se dosta preporučuje da se ulazi u grupe, imamo jako velike grupe na Facebooku domaće gde je velika zajednica, imamo razne grupe na Viberima i ostalo, ali evo sada recimo Business Talk Network, jedna od najaktivnijih Viber, ovih WhatsApp grupa koja postoji, bar na mojim uređajima, ovaj, jako mnogo informacija kanališeš kroz to i jako malo se priča o dark socialu, odnosno toj nekoj zatvorenoj strani komunikacije koja se ne vidi spolja i koja ne može da se pretražuje spolja. Koliko ona znači danas u modernom funkcionisanju? Da, pa znači bukvalno sve u tom smislu. Ako ukapiramo kako idu stvari, to će da prouzrokuje to kako ćemo mi da kreiramo kontent, kako ćemo da se ponašamo i kako ćemo gde da pričamo. Jel, u tom smislu, ovaj, jer ne možemo da pratimo sve. Koliko god mi ljudi iz marketinga bi voleli sve da imamo, ono, da tačno vidimo sve, ovaj, ne možemo da znamo. Ovo što smo pomenuli malo pre kako konvertuju preko sajta je jedan od načina da saznamo šta se tu desilo. Jer mi u Google Analytici i ovaj, kroz CRM mi vidimo to vuče sve na, ovaj, na Google. Jel, ono, došlo je neko preko searcha, došlo je neko preko ovaj, plaćenog oglašavanja, ovaj, ali ne kažu da je nešto nateralo tog čoveka da ide na Google da traži. Jel, ono, kao možda je neko video, ono, šta je prethodilo tom, toj nameri. Tako je, da li je neko video u WhatsApp grupi, da li je neko video, ne znam, imao sam situaciju sad, ajde da nađemo kao primjer. Ovaj, jednom sam podelio, idem, radim live, ovaj, snimanje podcasta i podelio sam link na WhatsApp. I ovaj, i neko je bio tu, žena kaže ja sam bila u banci, čekala u redu, smarala se, kaže ti si tad postavio link, ja sam ušla i ispratila sam ovaj, 40 minuta epizode jer toliko mi je trebalo da se čekam svoj red u banci. I ja kaže ne bi nikad ušla da mi nije bilo tu hands on na toj aplikaciji. Jel, i, ovaj, i u tom smislu
je bitno da znamo kako ide proces donošenja odluka. U B2B-u rekli smo da je to ono kao vrlo često dugi prodajni ciklus i treba da prođe vremena i vi ne znate tačno kad će neko da vidi nešto, pa da to podeli sa svojim šefom, da onda šef prepozna to, pa da vidi da li imaju budžet, da li nemaju, pa nekad može da se desi da taj šef ode iz kompanije, da dođe neki drugi, pa on neće odmah da kupi nešto novo, pa to nekad možda vam kontaktiraju, ko zna kad. Jel? Ali vi na taj proces ne možete da utičete. I on se dešava mimo vas. Vi možete da znate kako funkcionišu stvari i onda da kontent koji izbacujete bude onaj koji da dovoljno informacije za određene faze kupovine, da bude takav da je shareable, da ljudi požele da ga podele. I ja volim da kažem, ajde, jedan primer, kratko kako sam ja naučio kako se donose odluke. Jel, malo pre smo pomenuli da li volim da pričam određenim rečnikom ili volim da objasnim. Jel, na konferencijama volim vrlo često da, zato što znam da će da dođu Chris Walker, Andrej Zinkević, još neka imena tu koja su velika, koja će da izbace analitiku, da izbace neke ludačke podatke. Chris sad i na američkom tržištu ima ono nebrojeni broj ogromnih kompanija Fortune 500 gde možete, ja ne mogu da se merim s tim podacima. Zato ja volim storytelling da ubacim, jel, tu i onda kažem, ne znam koje to godine bilo, rušio se omladinski stadion u Pirotu i dali su svima da organizuju po jedan event. Nama nisu dali, jako smo bili najaktivnije udruženje za rad sa mladima u gradu, jer ono, kad si najaktivniji i kad radiš najviše na određenim stvarima, onda zagovaraš stvari, što znači da nisi u dobrim odnosima uvijek sa lokalnom samoupravom. Ja. I onda ja kažem, ok, napišem post na, na Facebooku gde pomenem i direktora sportskog centra koji je odgovoran za to i direktora Doma kulture koji je tu isto nadležan, gde pomenem i gradonačelnika i nikoga ne vređam, ali kažem kakva je situacija, bukvalno opišem situaciju i zašto to nije u redu, šta je, kako je, roku od 3 minuta mene zove Ćale. Ćale radi u Domu kulture, njega je zvao direktor. Direktora je zvao gradonačelnik, gradonačelnik nema društvene mreže. Umeđu vremenu da me pitaju šta tvoj piše na Facebooku. Isto vremenu se saznao da se umeđu vremenu Čale zvao i Kevu da pita da šta se desilo. Jel, ja sam tako skontao kako se donose odluke. Jel, uvijek to neko vidi, uvijek on prenese. Tako je, uvijek ide lanac. Poruki lanac komande. Da. Tako je. I onda to ide, ne mora nužno ta osoba da vidi, ali neko će da javi. Jel, postoje osobe koje su tu da prate stvari. Da vide šta se dešava, kako ide. I onda, volim da koristim taj primjer, jer blizak je ljudima, ispričaš im nešto što nema veze s tehnologijom, sa tim stvarima, gde kao vrlo jasno stoje, ovo se desilo ovako. Ide i onda zanimljiv je taj dark social, zato što nije kao opipljiv i nije dark web, potpuno je druga situacija od dark weba. To je nešto što, ti sad ja pričamo, neko čuje podcast, čuje da ja pričam o nečemu, on me pozove, kaže aj pojasni mi to, možda je to nešto što bi meni trebalo. Ili obrnuto, ti si meni ispričao prema što smo krenuli da snimamo šta radiš konkretno, kako ide, ja sam sad to čuo i ja to, kad dođe prava prilika, ja ću da kažem, zove Ćosu. A još plus dark social kao, ono što sam ja tek provalio u posljednje vreme, koliko oglasa ovog, onog, koliko prodaja ide kroz prosto preporuke i sitne poruke, nego mi se dopalo baš na BTN-u, zato što pokreće neke, nije mi delovao kao, WhatsApp mi nije delovao kao platforma za takav tip konverzacije, ali izuzetno nekako instant. Discord jako brzo smori čim se poveća zajednica. Pokušali smo da prebacimo tamo i bilo je ono. Čim postane prevelika zajednica, odmah postane prebrza za konzumiranje. A Slack, kakav ti utisak za Slack zajednicu? A Slack mi baš nije za zajednicu, Slack mi je baš za saradnju. I dalje mislim da postoji neka
imaginarna tačka između svih trenutno softvera za zajednice, da prosto još uvek fali softver za, za zajednicu ono, za 21. vek. Ono što su nam bili forumi pre 20 godina, fali nam nešto. Jel, nepregledanje, WhatsApp je okay za tu instant komunikaciju. Recimo, mi, mi smo bili bukvalno, ja mislim, jedni od prvi u svetu koji su napravili WhatsApp zajednicu. Zašto je to veće lansirano, mi smo gledali na čemu da otvorimo. I, ovaj, i zato ga nismo razgranali još, zato što ta opcija nije postojala kad smo ga napravili. Jel, sad mene kontaktira Miloš Petrović, kaže, e, što ne razgranaš ovo predlog? Rekao, ja nisam znao da to može. Aha. Jel, tako da ono, sad ćemo malo da ga razgranamo, da ne bude sve u, u istom feedu svima. Feedu, da, jel, jer, jer ima tu manu da, ono, ne znam, sad recimo odeš na odmor, ti ne gledaš to, onda se vraćaš, vidi si neke tu teme, ti već ne znaš, ne možda ih ispratiš. Gde su a ja kad sam pričao sa Džamićem da je potrebno nešto da se odi u dubinu, znaš, da je Slack suviše flat, bukvalno za mesec dana je Slack izbacio threads. Mm-hmm. Znaš, da, da može da se ide od određenog, od određene poruke u dubinu. A, redovni networking događaj, ljudi mogu da se pridruže zajednici otvorenog je tipa. A, šta se desilo sa konferencijom? Da, ovaj, zajednici mogu, postoji, kad odam na našu lini stranicu, postoji kod koji mogu da skeniraju i da, da uđu u zajednicu, zatvorili smo da ne može bilo ko da ubacuje, jer su krenuli neki oni spameri ovaj, koji prodaju šta god da ulaze u zajednicu i onda smo ovaj, sklonili ne ni naši, nego uđu tu i samo ono, čimnu 1000 poruka. Jel, ovaj, tako da smo je zatvorili u tom trenutku, samo da imamo kao odobrenje. Trespassers will be shot. Jest, tako survivors will ovaj, be shot again. Konferencija je, ovaj, je bila neka naša ideja da, da sve to kao zaokružimo. Jel, međutim, postoje par stvari. Prvo je ovaj, previše veliki zalog je za nas u tom trenutku, jer smo sebi dali samo 3 mjeseca da organizujemo prvu ikada konferenciju za nešto što ljudi ne znaju. Možda nas znaju i mi lako skupujemo ljude na evente, ali konferencija je nešto malo drugačije, koja košta, ne znam, 300 evra i, ovaj, i dešava se u Fruškim termama. Ovaj, i u tom smislu, ajde, ok, ovaj, pratili smo signale, kako idu stvari. Postojalo je još mnogo toga što se dešava van BTN-a na našem ličnom nivou, što nas je dosta poremetilo. Jel, imali smo neke ovaj, tragične slučajeve u porodicama, ovaj, baš ono, sve je bilo u jednom mjesecu kad smo krenuli sa svim. Sve što može da krene po zlu, krenuo po zlu. Je, a s druge strane, svi su računali da će da kupe kartu u posljednjem trenutku. Kako ide, mi nismo vidjeli ovaj, dovoljno, ovaj, dovoljno dokaza da to može da, bud, da možemo da iznesemo u tom trenutku i onda smo rekli najpametnije dok se nismo zadužili i te neke stvari da stanemo. I ovaj, ja sam od uzeo i snimio neki video da, da kažemo ljudima šta je, kako je, jer ono, uvek sam za to da budemo otvoreni. Jel? Ovaj, možda ćemo nekad dopravimo, možda nećemo. Uglavnom, otprilike smo skontali da je bolje da se držimo mi tih manjih ovaj, evenata, jer ono, oni ukupe pod 150-200 ljudi. Mm-hmm. Svakako, doduše nisu par dana na jedno mesto i nije to taj nivo. Ovaj, tako da ono, mislim i stres je organizovati konferenciju. Ja uvek kažem ono, svaka čast ljudima koji prave ogromne konferencije i idu s toga, posebno što mi nismo imali ni jednog sponzora. Jel? Ovaj, pričali smo sa par kompanije, da sad ne pričamo o imenima koje su nam, ovaj, gde su se smenili ljudi u rukovodstvu i, ovaj, i otkazali su nam to sponzorstvo dogovoreno. Jel, ovo je još jedna greška recimo koju smo napravili, gde smo kao išli, mi ćemo to da iznesemo, pa će tu da dođu sponzori i te neke stvari, a kao što smo malo pre rekli, ono, Ameri ne kreću ništa dok nemaju već, ovaj, već određene sredstva i određene stvari, vi smo svi ono, idemo o ruk. PowerPoint to rešao. PowerPoint ideš okoli jest, pitaš. Tako da, ovaj, s druge strane, poslužilo nam je to, iskontaktirali smo milion kompanijama, kompanije povezali smo se s nekim ljudima i, ovaj, i ok, ono što ja vidim kao neki naredni korak, ovaj, to je da
imamo kanal za marketing, imamo kanal za sales, imamo kanal za financije, gde pravimo partnerstvo sa određenim kompanijama i preuzima se određeni kanal gde postoji nedeljni, mesečni event, kako god ga skockali, gde ono to živi da ne moramo mi nužno da budemo ti koji ćemo da orkestriramo sve. Da, mikromanagement nikad nije. Tako, a imamo taj problem što smo iskreno, što smo dugo pustili da sve bude besplatno. I samim tim ono ljudi sad ih hoće da da plate. Mi ne znamo šta da im damo za to što plate. Jel, ja imam problem da uzmem od nekog novac ako ja ne znam šta tačno oni dobijaju za to, sem da su u nekoj zajednici. Pa dobro, mislim, može da bude i to, ali to su već dobili u tom, da, smislu. Da, treba bude neki izvor i onda neka zajednica iza toga gde se prosto pristup toj zajednici i tom izvoru ispuštuje neku mesečnu članarinu, mislim, ima nekog smisla. Mi nemamo taj koncept članarina u nekim grupacijama, znaš, često si pominjao organizacije civilnog društva. Većina tih organizacija napolju imaju neku članarinu koja je mesečna, gde ti imaš neki mesečni komit. Većina ovih nekih takvih organizacija koje imaju redovna druženja, redovna okupljenja, imaju neki trošak kojim ti pokazuješ svoje profesionalno posvećivanje nekoj temi ili nekoj oblasti, tako da to i to ti onda omogućava da se delimičan trošak profesionalizacije samog organizovanja i profesionalizuje da bude plaćen. Jeste, mislim, vidi, napravili smo nešto što je skroz ok, funkcioniše sad i bez nas da nešto mnogo tu moderiramo, ima više od 500 ljudi na WhatsAppu, imamo 1800 ljudi na newsletteru, i to je skroz dobra masa sa kojom može da se ono konkretne stvari rade. Meni fali dosta onih događaja Duffett tipa, znaš, jedno predavanje dobrog predavača plus networking. Mislim da je to recimo ono fenomenalan format koji su oni napravili jako lepo, ali znaš, on nije iskopiran dovoljno, nije to ništa sad zaštićeno ostalo, ali mislim, dobar koncept. Super, imamo sradnju s njima i često smo i mi kod njih i oni kod nas na događajima i ono što smo mi videli da najbolje radi za nas kad su pitanje offline eventi, to je Q&A, recimo pitanje i odgovori sa nekom osobom gde ga publika kroz pitanja vodi. Pa sjajno. I vrlo često su ljudi aktivni, mi koristimo kako se zove, ona aplikacija što skeniraš kod pa postave pitanja. Jer smo imali situaciju gde neko drži banku kada uzme mikrofon. Drži banku, tako je, onda smo to eliminisali. Ja ću da kažem, ne moraš ti. Povratili kontrolu. I htio sam kažem u carini mikrofona, ali to je to. A u carini mikrofon, nisam čuo taj izraz. Da, ali to i panel. Recimo, i panel super radi gde imamo, recimo, troje učesnika i da, moderatora gde uđemo dublje u neku temu. Predavanja su ali okay. Ovo za Q&A može da bude i Fireside Chat plus Q&A. Znači, da, obično da tako ide. Obično tako ide, da. Kao varijanta da imaš jednog voditelja koji napravi neki uvod od 15 minuta, pola sata i onda Q&A. Jeste, recimo to smo radili sa Ogijem Radićem i, i bilo je sjajno. On je prvi bio, ja neću ništa da spremam. Pitajte ljude, ne postave pitanje pre nego krenemo uopšte. Jel, i onda uvek sjedne neko pored te osobe i on gleda pitanja, vodi i ide kroz te neke stvari. I onda uvek imamo i neki networking koji je posle toga ili imamo samo networking. Recimo, mislim da su nam ti eventi i najbolje, većina ljudi nikad nije bila na njima, nikad ne zna zašto idu po pozivu. Gde imamo do 50-ak ljudi koji su neki miks. Imamo i high level, imamo i one druge, jer ovi reč često što su high level kažu ok, ja da dajem, a neko meni treba nešto da da, ja da dobijem nešto od nekog, jel? Tako da imamo i taj miks i onda to bude skroz fina kombinacija i bez obzira na vreme, bez obzira na bilo šta, pojavi se 150 do 200 ljudi, što je meni fascinantno i do dana današnjeg. Hvala ti puno. Hvala tebi. To je bilo to za prvo druženje, pa skupljamo teme za sledeće druženje. Može? Može, naravno. Okay.
Hvala vam što ste gledali još jednu epizodu, još podcast 1, ovo je bio moj razgovor sa Nemanjom. Hvala vam što ste ovde, ostavite nam neki share, like, subscribe, zapratite nas na društvenim mrežama i preporučite nas prijateljima. Hvala našim sponsorima, to su Beans Cafe, s kojim sam razgovarao sa Nemanjom, to je Skandinavijan dizajn centar u čim smo stolicama sedeli i moji prijatelji iz Growing Mastersa koji su mi poslali opremu da se sveže obrijem za svaku epizodu. Ukoliko vam je potrebno neki poklon za negu kose ili brade, Growing Masters, link je u opisu ove epizode, a popust je, ukoliko uneste kod JPV15 prilikom kupovine. To bilo to, slušamo se i gledamo sledećeg četvrtka. Ćao, bye.